we are first man on this beautiful part of Himalayan Karakoram Range. Karakoram Range, that has four of the world's 14 peaks with a height of 8,000 meters and above. An 11-member team of some of the world's top skiers flew into Pakistan in the first week of April to take on a daring challenge in the world's highest mountain range. Čedo, kako se osjećaš posle svega kad u Srbiji ima daleko većih izdajnika od tebe, daleko većih Evropljana, kad su tvoje ideje postale vladajuće i samo im ti smetaš da idila bude potpuna? Kod mene nema mesta za tu ironiju koju ti sebi možeš da dopustiš. Jer iz jednog ugla to bi moglo na takav način sve da se opiše. Ali ja sam se bavio politikom uvek razmišljajući o ceni koju moje društvo plaća, ukoliko ja pravim kompromise na koje mislim da nemam pravo. Jedan od razloga te neke čudne bliskosti sa nekim ljudima u našem političkom životu, između ostalog, je bliskosti sa Zoranom, kojeg se uvek sećamo, ne samo 12. marta. Bio je i taj način razmišljanja o politici. Ovo je zemlja u kojoj niko osim nas nikada nije postavio pitanje koliko nešto košta. Koliko nas košta ono Miloševićevo, ne znamo da radimo, ali znamo da se bijemo, rečeno na Gazimestanu. Koliko nas košta... Da bi dokazali da ne znamo ni da se bijemo. Tačno. Izgubili smo 4-5 rata. Pa ne, ali to logično bude na kraju, da kad se pojave oni što rade i što se biju. Ali nikad to pitanje nije postavljeno. Koliko naš narod, koji je izgubio 3 miliona glava u 20. veku, košta jedna vrsta političke nesposobnosti koju zemlja otera milion najpametnijih? Koliko je to propalih fabrika, malo morgen? Koliko je to Srbije se saginjati neće? Ljudi bez posla? Koliko je to uništenih bolnica, napuštenih škola? I to što sada ti navodiš kao opis Srbije i mene u njoj, to je jedna mala pobeda svakoga od nas koji je oduvek verovao da je nešto tako moguće. I više ne priča o Karlobagu, Karlovci, Virovitici, Ogulinu, Lauferu, nego sada citira Webera i govori o Evropi. Ja ne mogu da se ponašam na takav način. Onda bi bio kao oni kada smo mi pokušavali da uradimo to što rade oni danas, a mi im u tome pomažemo. Bio bi gori od njih. I zato mi je, s jedne strane, drago što smo izvukli narod iz rovova, makar na tim temama, iako i dalje režimo jedni na drugi i grizemo se. I sa druge strane, osjećam se na jedan dosta netipičan način odgovornim. Prvo, pred činjenicom da se to nije desilo ranije, iako iskreno još uvek ne mogu da kažem šta sam ja mogao da uradim više od onog što sam radio. A govorio sam šta treba da se radi. I osjećam se, kad kažem, na čudan način odgovornim, pre svega zbog toga što se danas ponašam kao da sam ja zaista u stanju da sam uradim sve ono što vidim kao problem pred nama, iako u svakom trenutku ljudima govorim da nema tog čoveka, tog političara i te stranke koji sami mogu da nose ovakvu Srbiju na svojim leđima. Jedan čovek i jedna stranka su zemlju upropastili. Mi svi moramo da radimo da bi ona bila kakvi su najbolji među nama. To je jedan miks emocija koji makar mene i taj svet oko mene motiviše. Meni je drago, pod navodnicima, što je tako puno izdajnika danas. Žao mi je što je cena koju Srbija platila tako velika. Žao mi je što ponižavamo svoj narod na Kosovu. Jel priznaćeš da su ti ljudi mnogo više preživeli i pokazali da mogu da podnesu? Od jednog formulara na kojem lepe markicu, da se ne bi videlo da oni potpisuju, kao videlo, da oni potpisuju izjavu na dokumentu Republike Kosovo, koji nije dokument Republike Kosovo, sve dok se ta markica ne skine, pošto je oni potpišu. Dajte da se pogledamo ovakvi kakvi smo, imamo to što imamo. Je li ovo ono zašto se ti borio? Ne, nije ovo ono zašto sam se ja borio. Ovo je posljedica slabosti i kompromisa sa jedne strane, na koji su mnogi bili prinuđeni zbog toga
što drugačije nisu mogli da dođu ili ostanu na vlasti, ovo je posljedica i jedne vrste naknadne pameti. I ne treba zbog toga biti previše grub ni prema Nikoliću ni prema Vučiću. Jer smo mi kao narod uvek po pravilu naknadno pameti, to je naša nacionalna osobina. E onda logično da je to i osobina istaknutih pojedinaca koje taj narod bira. Ali zašto ovo nije ono za što sam se ja borio? Zato što do toga nismo došli kroz onu vrstu promjene koja je bila garancija da ćemo na tom putu ostati. Da smo nešto shvatili. Nismo se mi promenili. Promenio se život koji nam sada nameće neka rešenja. Da li smo mi iskreno ikada pomislili da smo dužni da se dogovorimo kao ljudi koji žive ovde? Šta je to zapravo što mi hoćemo? Šta to hoće Srbi? Ideš po opustošenoj Srbiji. Jeste, razgovaraš s ljudima koji ko zna otkad nisu primili plate. Te fabrike su prave posljedice neke apokalipse. To su nekad bili giganti koji su izvozili ne samo na rusko tržište, nego i u Europsku uniju. Jedna industrializowana zemlja je sada na kolenima. Šta tebi ljudi govore? Bez obzira da li sam u Vranju, Leskovcu, ili sam na Kapijama 29. novembra u Subotici. Opisao si kad si govorio o kompaniji koja je bila gigant, koja je nešto proizvodila. Koja je proizvodila prva gotova jela u Srbiji, u Jugoslaviji. Bila referentni snabdevač NATO pakta. Izvozila svoju široku gamu svojih proizvoda u Ameriku. Postojala 120 godina. Od Austro-Ugarske carevine do Miloševićeve Jugoslavije. Tamo sam razgovarao sa čovekom koji me sačekao sa papirom u ruci. To je sudska presuda kojom se potvrđuje njegovo pravo na platu iz 98. godine. On 16 godina čeka svoju platu. I kada ga pitate, jer misliš da ćeš je dobiti? On kaže, ne. Pa šta čekaš? Kaže, a šta drugo da radim? E to, a šta drugo da radim? To su bili dužni da kažu svi oni koji će se pored mene pojaviti na tom izbornom listiću. Šta ti kažu radnici Jumka? To je isto bio veliki gigant. Država ne sme da bude lažljiva. Nije problem naših ljudi to što je prinesla ta muka. Problem je što se oni koji su do sada vodili zemlju nisu ponašali adekvatno. Ne veruje Srbija porukama iza kojih stoje ljudi koji kažu kako će bolje od nje živjeti njihov život. Oni radnici što rade za platu od koje ne mogu da žive. I oni bez posla što se bore za posao sa platom od koje ne mogu da žive. Oni za sendvič i dnevnicu mogu da budu deo tih partijskih karavana koji pune sportske hale po Srbiji. Ali oni ne veruju u priču koju na tim skupovima slušaju i koju aplaudiraju. Nema stezanja kaiša, velike plate. Ja sam vaša majka, mali Napoleon, zaštitit ću radnike, obračunat ću se sa tekunima, oni to slušaju. Ali to je jedna vrsta, svako od nas mora da dođe do faze jedne životne zrelosti, koja je rezultat i nekog iskustva i kilometraže, ali i godina, i uspeha, i poraza, i padanja na kolena, i podizanja. I ja danas na drugi način gledam Srbiju i sve te ljude nego pre dve godine u prethodne kampanje. A kako mi gledaju na tebe posle decenija satanizacije kad si proglašen za najveće čudovište našeg političkog života? Pa oni znaju da to nije tačno. I ti to kažu u lice? Pa većina kaže... Šta ti kažu? Ali nije ni potrebno da mi govori. To se vidi. Nešto drugo je problem. Ta većina koja je naspram mene ili pored mene, ona još uvek procenjuje da li da zakorači sa mnom u taj posao o kojem govorim ili da ostane sa strane jer nije sigurna da će moći da izdrži ono što trpim ja.
To je sada odgovor na pitanje zašto je mnogo širi krug ljudi koji me razume od kruga koji je spreman konkretno da me podrži. Ali i to se menja. Danas oko mene, nekad je glasanje za LDP bilo pitanje ličnog imidža. To je bilo životno obeležje, lifestyle. Glasam za LDP, ja sam čedista i to je to. Izbori su prilika da pokažem ko sam ja. A ne posao u kojem treba da se dogovoriš sa tom Srbijom kakva je, takva je, da se nešto uradi i promeni. Ja sam uvijek imao problem kad počnem da se bavim politikom. Sa delom onih koji su podržavali LDP zbog toga što oni nikad od mene nisu ni očekivali da ja nešto radim. Nego da postojim takav kakav sam, da udaram oko sebe i trpim udarce bez ikakvog nastojanja da, na primjer, gle čuda, kroz izbornu kampanju dođem do prilike da se bavim ozbiljnom politikom tako što ću zemlju voditi. Pitao si me za Vranje. Tačno, došao sam juče na trg, prepun trg u Vranju, izašao pred njih i rekao: znam da ste gladni i da ste siti svake politike. Šta ćemo sad? Da gubim vreme na prazne priče, da vas pujdam na one koji su do juče bili na vlasti, da vam obećam ono što znam da ne mogu da uradim, a da vi kao mene prihvatite, iako napred znate da je nemoguće to što vam obećam. Ili ćemo nekim drugim putem. Koji je taj drugi put? Ja ne znam ništa osim da tim ljudima kažem da 16. marta moraju da izađu na izbore i da na njima kazne svojim glasovima. Sve one koji su od njih tražili da pre Vranja, pre svog Jumka, pre svog Simpa vode brigu o Kninu, o Palama, o Kosovu prvi put, o Kosovu drugi put, o Koštunici, o Tadiću za i protiv Tome prvi put, pa drugi put, pa treći put, pa o meni, pa nikad Vranje. Nikad Vranje, nikad Leskovac, nikad Niš, nikad Kragujevac, nikad Negotin, nikad Bor, nikad naš život. Šta su oni tebi rekli? Kako se ova politika poigravala s njihovim životima? Pa njima je to jasno. Nisu preprodavali raznim lovcima u mutnom koji su ovde dolazili kao investitor, uzimali pare, bežali, njih ostavljali gladno. Pa to je sve, oni shvataju, kao što mislim da shvata i većina ljudi u ovoj zemlji, da je to posljedica tumaranja od danas do sutra. Ma nema Dinkićeve ekonomije i moje ekonomije i Dačićeve borbe za socijalnu pravdu sa Krkobabićem koji je opustošio pod Miloševićem fond, pa pod Tadićem to isto uradio. Pet najskupljih poslanika u istoriji sveta je pet pupsovaca od 2008. do 2012. godine. To su činjenice. I ti ljudi znaju da su to sve tumaranja. Ono što im smeta je lažljiva država. Lažljiva država. Stani pred njih pa reci. Propalo je, daj da vidimo kako ćemo da pokrenemo. Ne može da se pokreće, daj da pravimo nešto novo. 500 dolara je napravilo kombinat Sima Pogačarević. Simpo. 500 dolara. Daj danas da nađemo petoricu. Koji će početi nešto da stvaraju. U svakom mestu. Ako mora da krenemo iz početka, ajde iz početka. Mi smo ta generacija. I ako nešto ukazuje na to da je ta priča potrošena, to je 40 plus ili minus procenata podrške Vučiću. To nije podrška nekoj politici. To je mera očaja u ovom trenutku. Ljudi koji idu i glasaju za nešto motivisani pre svega osjećajem pravde. I danas u Srbiji postoji svet koji je gnevan i koji traži pravdu i oni glasaju za Vučića. Postoje oni koji su poniženi u strahu da ne izgube to što imaju i onda oni idu pa glasaju za Dačića, Pups i Palmu. Ko glasa za Tadića i Đilas? Niko. Niko. A zašto da glasaju? To su političari u slobodnom padu koji za sobom vuku još neki procenat do kraha. Za koju politiku se tu glasa? Šta je Tadićeva politika? Jednom predsednik, uvek predsednik.
On nije bio u stanju da bude predsednik ni kad je bio predsednik, nego je strančario po DS-u, bio i predsednik, i premijer, i ministar, i sudija, i tužilac. I direktor komunalnog, i gradskog zelenila. I izgubio izbore. Ne zato što ga je Nikolić pobedio, nego što ga je Srbija kaznila. I rekla dosta. U kampanji 2012. godine, ja nisam zbog 1% više saplitao Vučića i Tomu koji su pokušavali da pobegnu tamo sa Korduna, Banije, iz Like, sa Kosova, da budu nešto drugo. Nego sam se trudio da urazumim svoju zemlju i rekao, niko nije toliko crn da nema pravo na dobar potez. I niko nije anđeo da bi mu dozvolio da greši. Nikad ružnu reč nisam rekao o Miloševiću pošto je smenjen. Trudio sam se da ne govorim ružno, ni o njemu, bio sam oštar dok je bio vlast. Ni sekund nečeg što mislim da je bilo teško nisam i kompromitujuće nisam rekao o tom vremenu koje smo proveli zajedno u neverovatnim okolnostima. Jer su okolnosti bile nenormalne i ne znam ko bi imao pravo da sudi o Miloševiću na osnovu svega toga. A naš zajednički problem je činjenica da je takav čovek sa svojom ženom bio lider ove zemlje godinama. Kao što je naš problem što smo ubili Zorana Đinđića da bi shvatili koliko je vredan, kao što je naš problem što smo dozvolili nesposobnu Koštunici da nam vodi zemlju 4 godine, pa onda zemlju predali u ruke čovjeku kome ništa nismo znali, pa smo zbog toga mislili da je ti glasova vredan, to je bio Tadić, a kad smo ga upoznali, onda smo da čekali kako da ga se ratosiljamo. Pa smo na kraju završili sa Nikolićem koji pokušava da se promeni pa pravi selfie sa Obamom i Michel, a do juče je ovde nudio Le Pena i Žirinovskog. Ali okej, okay, to je ova zemlja i ona se menja. Ja u svemu tome vidim puno protivrečnosti i zato je ova kampanja drugačija zbog toga što više nema prostora za nešto tako. Kako se osjeća kad je izašlo u novinama pismo tajkuna Miroslava Miškovića gde kaže da si ga ti oteo i držao u nekom gepeku? Ne, nije bio gepek, nego šaht. Ali si ga vozio u gepek pa si ga stavio u šaht? Meni je bilo jasno, to ne liči na Miškovića, to nije Mišković ni pisao, to su pisali... Vrhunski profesionalci. Ja mislim su pisali kojima Tijanić, to dolikuje. Tijanić i Žarković iz vremena. Ej, to je deo tog političkog folklora u kojem mi živimo, koji ja najčešće izbegam. Ja to čak nisam ni odgovorio. Ali jeste bio ozbiljan problem za mene u vrednostnom smislu. To što se desilo tom čoveku. Najuspešnijeg srpskog privrednika, neko kidnapuje, traži neverovatan novac za to vreme, a i za danas. To su bili milioni maraka, više ne znam koliko, da li 5 ili 7. Ne mogu više da se setim, pošto je bilo nekoliko otmica tada. Tada su oteli, ja mislim, i jedno dete, Bobi Živojinoviću i Breni. Pa bilo je u tom trenutku je bilo svega i svačega oko nas, između ostalog i to. I naravno, bez obzira na neki lični stav o Miškoviću, kada si deo vlasti, a mi smo tada bili vlast, ti si odgovoran za sve što se u zemlji dešava. I smatrao sam da su mi odgovorni za nešto tako i da to mora biti rešeno. A posle se sve to pretvorilo u nešto što se meni ne dopada. Ali ovih dana na suđenju za pobunu Crvenih beretki, ministar unutrašnjih poslova Dušan Mihajlović je rekao da si ti dolazio da ga moliš da pusti iz zatvora Dušana Spasovića i ostale otmičare Miroslava Miškovića. Pa dobro, to bi bio problem da je on to rekao. Bio bi jedan problem, a onda bi još veći problem bio da je to tačno. Ali niti on to rekao, niti to tačno. On ti se javio i kaže sinak? Nisi, ja sam tada bio u kampanji negde između Valjeva i Kosjerića. I onda sam dobio poruku iz naše informativne službe da im se javim, što ja nisam učinio, radio sam neke druge poslove u autobusu. Onda su oni mene pozvali i rekli, znate šta, zovu novinari, traže komentar na izjavu Dušana Mihajlovića. I sad ja kažem, šta je uradio Dušan Mihajlović, nisam ni znao da svedoči. Jer se to suđenje inače odvija pod apsolutno velom tajne. To je suđenje za pobunu JSO-a u novembru 2001. godine. Naprimer, advokat Zvezdana Jovanovića je Gradan Alić.
A ko drugi nego savjetnik za bezbednost vojska, ako što? Pa kako je tu sve logično, je li tako? I ja sam 3 dana tamo svedočio. Ja ne znam da se, otkad postoji taj specijalni sud, da je neko 3 dana svedočio. Tamo je, ja sam u tom svedočenju puno toga, mislim, značajnog za raščišćavanje te situacije rekao, nijedno slovo toga nije objavljeno. Nisam ni znao da Dušan svedoče, vjerujem da ni vi niste znali. I odjednom sad se pojavila ta vest, onda je moja prva reakcija bila da Dušan, i kad doće nešto da objasni o sebi, on napravi sebi još veći problem. I jednostavno takav je. Rekao sam, zovite Dušana pa vidite šta je rekao, šta se ja to imam da komentarišem. I onda ga je Nenad pozvao, međutim, kažem, Nenad ne javlja se na telefon, dok mi to priča, stiže mu poruka. I sad to je tipični Dušan Mihajlović. Čujem da su mediji nešto objavili, reci sinku da to ništa nije tačno, neka pogleda zapisnik sa suđenja. I onda sad Nenad njega zove i pokuša da mu objasni, čekaj, Dušane, ovo je 21. vek, agencije su nešto objavile, to što su objavile, prirodno svako hoće da prokomentariše i da to prenese i ne možemo mi sad njima da kažemo svima idite pa uzmite zapisnik sa suđenja. I onda je on poslao neku poruku u kojoj je objasnio šta je mislio da kaže, a suština je, znate kako kažu, gde ima dima, ima i vatre. To je bilo onako proleće 2001. godine, neposredno nakon otmice Miškovića. Mihajlović je vezao svoju funkciju ministra policije za rešavanje. Rekao je podneću ostavku ako ne rešimo u roku 30 dana. E, to je ono što su jedva dočekali. On je rekao da će prevrnuti nebo i zemlju da nađe. Jeste, da. Ali je meni bilo mnogo važnije ovo drugo. On je rekao da će podneti ostavku. A onda su na to počeli da ga podsjećaju Koštunica i ljudi oko Koštunice, koji su inače sve vreme i tražili Mihajlovića u ostavku zbog toga što nam je dozvolio da rešimo Ibarsku magistralu, zbog toga što je policija koju on vodi uhapsila atentatore na Ibarskoj magistrali, počela se bavi onim masovnim grobnicama. Nije se suprotstavila hapšenju Miloševića, to je bilo sve previše za Koštunicu i njegove ljude i oni su otvoreno već tražili ostavku Mihajlovića. I kad je on rekao podneću ostavku ako to ne rešimo, oni su dobili idealnu priliku. Znači, ako dovoljno dugo izdržimo i zadržimo taj predmet izvan nekog policijskog i sudskog postupka, Mihajlović će morati da ode. Međutim, tu je policija imala neke indicije, dokaze, kao što uvek policija kad hoće nešto može da uradi. Vrlo brzo su oni to u policijskom smislu rešili. Znači, oni su rekli, ovi ljudi su oteli Miškovića i tačka. Gde je problem? Kao i u mnogo čemu drugom. Kao i svemu onom što nas je mučilo do usvajanja zakona o borbi protiv organizovanog kriminala. U nedostatku pravno prihvatljivih dokaza za jednu takvu tvrdnju. Kako bi bio pokrenut postupak za ubistvo Slavka Ćuruvije, da ne postoji institucija svedoka saradnika. Ne bi nikako. Mi tad nismo imali instituciju svedoka saradnika. Pa se tako ta policijska istraga u očima tog podzemlja doživela kao obračun Zorana i mene sa njima. I to je tako komentarisano. Čekaj, otet je neki čovjek i pretučen i rekli su da je to od Zorana i od Čede. Ne, mi smo dobili poruku iz urgentnog centra, se tamo nalazi neka osoba koja je u vrlo teškom stanju. Očigledno je bila izložena nekoj fizičkoj torturi, da je dala izjavu policiji koja je odmah pozvana. Kao da ga je otela policija. Da ga je otela policija, da ga je policija mučila i da mu je policija rekla da je to poruka njemu i njegovima od Zorana i od mene. Prvo, ja ne verujem da je to uradila policija, apsolutno to ne verujem. Ko zna šta se tom nesrećniku desilo, ali uglavnom mu je dao tu izjavu policiji. Vrlo brzo posle toga, meni u Skupštinu i mislim Zoranu u vladu stiglo je pismo od advokata, inače bivšeg okružnog tužioca, od advokata Miškovićih otmičara, u kojem oni pišu da je zapravo sve policijska podvala, da smo mi previše naivni, da mi ne znamo šta se u zemlji dešava, da su to stare strukture državne bezbednosti koje su Miškoviće otele da bi finansirale Karadžića u njegovom bekstvu, a da je sve namešteno nevinim ljudima. I to pismo je stiglo kod mene i predlažu oni kako to da se najlakše reši, tako što... Od koga je to pismo? Dušana Spasavića? To, ne, njegovi advokati. I njegovi od ovih drugih. Oni su zastupali čitavu grupu. I oni predlažu da ovi što su uhapšeni,
u pratnje policije odu i razgovaraju sa svedokom koji će, ako mu oni to kažu, dati materijalne dokaze u prilog toj svojoj tvrdnji. I onda je bio jedan sastanak u policiji na kojem se analiziralo to pismo i onda je zajednički su oni zaključili da prvo to policija mora da proveri, da ne bi to bilo iskorišćeno kao nešto kompromitujuće u nekom sudskom postupku koji sledi. Ali vi ne možete da izvedete nekoga iz zatvora, to mora da naredi sud. Dušan Spasojević u tom času u zatvoru, pošto su oni izručeni iz Francuske. Oni su svi u zatvoru. Oni su svi bili u zatvoru. Zbog toga što policija nije imala instrumente koji mogla da vodi taj predmet, oni su bili optuženi, koliko se ja sećam, za falsifikovanje putnih isprava. Po tom osnovu su bili u pritvoru. I onda je grupa inspektora valjda radila na tom pismu. A ko je tražio da Dušan Mihajlović lično ode i sasluša tog prebijenog čoveka? To su bili razni predlozi, ali u suštini svega toga je zapravo bila ta, to ne treba kriti, ta njihova igra sa nama, u kojoj su mnogi videli svoj interes. I sa njima bili apsolutno u koordinaciji i konstantnom kontaktu. Ali u Skupštini je postao anketni odbor gde su zatvorski čuvari u sufliranje Dejana Mihajlova, Jočića i ostalih aktivista Koštunične stranke dokazivali da si ti odlazio u centralni zatvor, vodio Dušana Spasovića, ženu, decu, da si... To je u tom trenutku možda izgledalo ozbiljno. Meni je svakako to bilo jako važno i jeste bilo ozbiljno zbog toga što je govorilo o beskrupuloznosti oni koji se nalaze naspram nas. Ali umeđu vremenu su oni sami dali odgovor na to. Kako je rekao Mihajlov u specijalnom sudu? Pa to je deo politike i političke kampanje. Kada su ga naterali da dođe i da se pojavi kao svedok sa obavezom da potkrepi činjenicama i dokazima svoju tvrdnju izrečenu na konferenciji za novinare, kada je optužio Tadića da nas štiti i tako sprečava raščišćavanje svega onog oko 12. marta. Kad je došao pred sud, on je rekao, znate šta, ja se bavim politikom, to je deo politike, to je bila kampanja. Dejan Mihajlović optužio tebe da si ti politička pozadina ubistva Zorana Đinđića. Otprilike tako. Zorana su ubili njegovi. Jeste, jeste. Kako je zapravo sve to počelo? Govorilo se da je do pobune crvenih beretki došlo ne zbog učešća u hapšanju braće Banovića, nego da se iz zatvora puste Dušan Spasović, Mile Uković, kum i ostali i da je Legija na tome insistira. Pa ne, ali to su... Evo, šta si ti svedočio što je ostalo izvan domena javnosti? Niko tvoje trodnevno svedočenje nije preneo. Šta si ti zapravo tada ispričao? Osobe koje pominjete, one tad više i nisu bile u pritvoru. Oni su još u septembru iz pritvora izašli zbog toga što nije bilo osnova da ih u pritvoru sud dalje drži, jer su bili optuženi. U vreme pobune Crveni beretki i Dušan Spasović, svi su bili na slobodi. U vreme pobune Dušan Spasović sa Legijom komanduje pobunu. On sedi u komandi JSO-a. On komanduje pobunom. On telefonom, pa taj razgovor je objavljen u nekim novinama. On telefonom poručuje Legiji, nema sada, idemo do kraja. Dok ne kaže Koštunica. Pa jeste, tako da jasno je da nije pobuna organizovana da bi oni izašli iz zatvora. To su gluposti i spletke. Suština je potpuno jasna. Šta si ti ispričao u tom svedočenju? Pa pobuna JSO je pokušaj da se sruši vlada Zorana Đinđića nekim drugim sredstvima, pošto to više ne može političkim. Koštunica je pre toga pokušao političkim. Izgubio je većinu u našoj koaliciji, nije imao većinu u parlamentu. Šta traži Koštunica? Koštunica traži zakon o Hagu koji mi ne možemo da donesemo. Šta traži JSO? Traže zakon o saradnji sa Hagom. Jer im smeta način na koji su angažovani u hapšenju, ne znam, nekih optuženika pred Haškim tribunalom. Nije im smetalo kad su ubili Stambulića i bacili ga u kreč. Ti što to traže, oni su to uradili. Oni su izvršili atentat na Vuka Draškovića, na Iborskoj magistrali i u Budvi. Oni su pobili ko zna koliko sveta i ovde po Srbiji i izvan Srbije. I sad su oni borci za zakon o saradnji sa Haškim tribunalom. Šta drugo traže? Traže ostavku koga? Dušana Mihajlovića. Je li to neko tražio pre njih? Jeste, isti taj Koštunica.
ko ih podržava u tome što Dušana Mihajlovića i prvih ljudi državne bezbednosti? Sve, dakle, što pre njih traži Koštunica, pa ne može političkim sredstvima da ostvari. Ko ih u tome podržava? Podržavaju i Koštunica, Šešelj, socijalisti, te konzervativne snage u društvu, nešto što smo mi opisivali tim zločinačkim udruženjem. To je bio pir ratnih zločinaca, profitera, tih motivatora ratnih, inspiratora, očeva nacije. Svi su oni videli svoj interes u svemu tome. I opisivali pobunu kriminalaca. I Ološa opisivali kao očajnički vapaj. Kao sindikalni protest, ljudi nisu imali druge uniforme, lekari ko što pa u belim mantilima, oni sa hamerima blokiraju most preko Save. Da, i nikog, zamislite, nisu ubili, pa onda mi treba da budemo srećni zbog toga. Da li je to bio pokušaj puča? Apsolutno da. To je bio pokušaj državnog udara, koji nije realizovan samo iz jednog razloga, što je Legija Kukavica i Slabić i što je kalkulisao i što je shvatio, jer nas nije poznavao, da mi ne pravimo tu vrstu kompromisa. Ipak je bio kompromis odlazak Zorana Đinđića u Kulu. Ne, to je bila dužnost i osjećaj odgovornosti. I njegov odlazak i moj sa njim. To je bila naša dužnost. Šta se zapravo dešavao u komandi JSO-a u Kuli? Bilo je nekoliko verzija. Nema tu, sve se zna. U ostalom, ti si cepao ostavku Dušana Mihajlovića, Legija pred tobom hteo da seče prst, tebe je Zvezdan Jovanović hteo da zakolje tamo. Šta je zapravo bilo? Pa manje ili više ste sve već mogli da čujete tom opisima. To je to što si rekao. Oni su razdvojili Dušana i mene, odveli ga u neku drugu prostoriju. Kao što su učinili i sa Zoranom prethodno. Ja sam sa Zoranom došao u Kulu, onda su nas razdvojili. I Zoranu rekli, slušaj, znaš šta, vidi, mi ćemo sa tobom lako da se dogovorimo, ali pravi nam problem, on nam pravi problem. Ti, Čeda. Jeste, rekao je Lukiću, rekao je Mijatoviću, rekao je Kneževiću, da ni po koju cenu više nema razgovora sa nama, da smo mi u pobuni, na šta to liči, da se on tako prema nama ponaša, šta smo mi uradili, naziva nas kriminalcima i tako dalje. I znam da mi posle toga Zoran stvarno zabrinuto rekao, moramo povedemo računa, oni su te targetirali. Uz mene i Vladimira Popovića, još nekoliko ljudi tu, svakog iz nekog svog razloga. Su oni Dušana odvojili od mene, odveli ga tamo u neku prostoriju i manje ili više mu rekli da je on sada direktno odgovoran za eventualno krvoproliće koje će se desiti, jer on mora da podnese ostavku. Ako ne podnese ostavku, oni idu dalje i tu više nema zaustavljanja i pašće srpska krv i braće na brata i te njihove patetične gluposti. I onda je Dušan u jednom trenutku rekao dobro, u redu. Oni su čak i novinare pozvali nama iza leđa, jer su izrežirali čitavu predstavu da ministar policije klekne pred njima i pred novinarima i pročita tek svoje ostavke. Kad se sastanak završio, on je otišao u neku kancelariju, seo da piše. Ja sad rekonstruišem te događaje, sam sa njim razgovarao, pa mi je on to opisao. Ja sam ga video kako u kancelariji piše, a Legija stoji preko puta njega. Onda sam ušao i rekao, izvini, što to radiš? A Dušan već onako kaligrafski crta slova gotovo i piše tek svoje ostavke. I kaže, pišem ostavku. A rekao, a kome to pišeš? I kome ostavku podnosiš? I uzmem taj papir i pocepam. Ako nisu te oni postavili za ministra policije, znaš ko te postavio za ministra policije? Pa idi to reci njemu. A ja sam te u skupštini izabrao, pa ćemo mi da odlučimo o tome da li ćeš ti ostavku da podnosiš ili ne, kako ćeš to da radiš i pred kim ćeš to da radiš. Kako su reagovali Legija i Zvezdan Jovanović? Legija je tad počeo da plače. On je počeo da plače i pao na kolena. Inače, on je sklon tim teatralnim gestovima. Meni su pričali ljudi da je danima plakao u kući Milije Babovića,
koji je također koga je oteo. I koga sedeo, sedeo u kući pored njegove čerki, kod njegovog sina, pored njegove žene i onako ronio te suze. I usput slušao ko šta priča da javi njima kakva je situacija. A pola para je išlo njemu. Verovatno nešto, ali to je takav čovjek. On je a šta pao... se u kuli desio? On je pao dole ispred tebe i počeo da plače. I počeo nešto da plače i da rida i kroz te suze, onako kao jeca sve, pa se zaceni. Nisam hteo da se ovako završi, I ja znam da sam mu rekao da je ajde dosta tog glupog pozorišta. A i Dušan Mihajlović mu rekao hvala komandante za suze. I onda je on rekao, evo ako treba ja ću sada prst da odsečem. A ja sam rekao, odseci ruku, ubi se, pomozi svima. E, tada je tu reagovao Zvezdan Jovanović koji se negde pojavio. Čekao, on je krenuo pištoljem na te. Da. I to se tako završilo. Ali od početka bilo jasno ko tu igra kakvu ulogu i to su svi znali. I jedino što je tu bilo mučno, to je ta sumnja pod kojom smo mi ili pod kojom je Zoran živeo sve dok nije ubijen. Njega je to što si ti opisao krugom dvojke, ali njega je ta građanska javnost Srbije, ta intelektualna javnost, ona ga tada nije razumela. Proglašava je Zorana Đinđića za diktatora, a on je bio najoklevetaniji i najugroženiji čovjek u vreme svoje vlasti. Jeste, jeste. Ona ga je proglašavala zaštitnikom kriminala. I po slavama su nas klevetali, a onda posle 12. marta na slavama za njim nariču. Posle pobune JSO-a, JSO iz državne bezbednosti prelazi u javnu bezbednost i direktni komandant JSO-a postaje vlada Srbije, praktično. I vi organizujete proslavu u Kuli pomirenja, vodite bajagu da tamo peva i sad izlaze fotografije i tvoje i Zorana Živkovića sa te proslave. Kako je izgledala ta proslava posle pobune? Pa, osim što možete da vidite moju ili Živkoviću fotografiju na trgu u Kuli, ne možete nikog drugog da vidite. To nije bila proslava JSO-a, to nije imalo nikakve veze sa svim tim što se provlači po štampi. Tada je Kula, pa više od dve nedelje, praktično živjela u nenormalnim uslovima. Prvo je bilo tih 8 ili 9 dana te katastrofe, u kojoj je cela zemlja bila konsternirana, da možete misliti kako i njima, koji tamo žive usred toga. A onda nakon toga dok se normalizuje život, krenule škole, sve ono, pokrenula se ponovo privreda, to je bilo jedno uništeno mesto. MUP je, zajedno sa opštinom Kula, odlučio neki način da se revanšira ljudima u tom mestu i organizovali su bajgin koncert za sve ljude u Kuli koji su prošli kroz taj pakao pobune JSO-a. To nema nikakve veze sa slavljem JSO-a, niti bi bilo ko nešto tako radio. To ima apsolutno veze sa time što se desilo u Kuli. A posle toga je Dušan poveo novinare koji su tu bili i ja ne znam koji je tu javnih ličnosti bio, poveo ih da obiđu tu zloglasnu jedinicu u Kuli, odnosno ne da vide njih, nego da prođu kroz taj javni deo kasarne i na takav način se uvere da je zaista policija, vlada, država uspostavila kontrolu nad... Posle atentata na premijera Đinđića, na sajtu JSO-a su objavljene fotografije sa tog koncerta gde je i Zoran Đinđić. Zoran Đinđić je otišao na slavu JSO-a, pošto su oni, jel tako, pravoslavci i ne ubijaju kad poste. Tako je Beba Popović i rekao Legi na jednom rođendanu u Beogradu, jer ubijaš kad postiš. Da, to je bilo nešto čemu, to je bilo način na koji smo mi između sebe razgovarali, pa je sticajem okolnosti on ušao u restoran u kojem je bio i Popović i onda mu je ovaj tako odgovorio. Nije, Zoran Đinđić je
otišao na tu slavu, bilo je dosta mučno. On je sa sobom poveo i, mislim, Luku. I to vam govori o jednoj vrsti nemoći koja je bila karakteristična za nas. To je bio jedini način da on pokuša da minimalizuje pretnju koja je u tom trenutku postojala. To je bio njegov gest kojim on demonstrira jednu vrstu dobre volje i spremnosti da sa tom jedinicom u buduće ima kakav takav odnos. To je bio njegov prvi i posljednji odlazak. Nominalno, on je njihov komandant. Jeste, to je bio njegov prvi i posljednji odlazak u Kulu koji sam ja zapamtio. Po jednom dosta morbidnom detalju kada mi je on opisivao kakav su cirkus oni tamo napravili, onda je rekao, zamisli, iskočili su sa nekim čaršafom, razvukli ga, a onda jedan izvadio neki onaj bacač i pucao kroz taj čaršaf. Kaže, kao ono divljaci neki, samo što još nisu preko onog užarenog kamenja trčali i sekli se noževima. I kada je u Sablji raspetljavan čitav taj period pre 12. marta, onda se došlo do tog detalja da su pokušali atentat na Begaljičkom brdu ovde pred samim Beogradom i da nisu pucali zato što su u poslednjem trenutku kao shvatili da su sa Zoranom u kolima njegova porodica, a zapravo je posle drugi svedok saradnik rekao da nisu pucali zoljama zato što je Zoran mnogo brzo išao. I ispostavilo se da je taj čovek koji je tamo demonstrirao to... Koji je pucao u čašav, da, trebao da puca na Zoran. Jest. I to je bila simbolična opomena šta će se desiti. Tačno, to je bilo to. Tad se je špekulisao da je Legija besan ulazi u vladu Srbije, da je pretio. Šta je od toga istina? Pa evo vidite šta je on sada. Govorio se da je na nekom rođenu nasrnuo na tebe i da te šamarao. Ja nikad njega nisam sreo izvan tih nekoliko situacija u kojima smo mi bili. Nikad u gradu, bilo gde. Ja sam njega poslednji put video praktično tada, tog novembra 2001. godine. Još jednom smo se... Mimoišali, tu je bila masa ljudi na sahrani jednog nesrećnog generala Buhe. On je bio negde u daljini i to je... Tad sam ga video poslednji put, a pre toga sam ga video dva ili tri puta. Kako si zapravo upoznao Legije? Pa on se pojavio 5. oktobra u Skupštini grada. Tad sam ga ja upoznao, a prethodne večeri ga je video Zoran u Admirala Geprata, u onoj ulici. Zoran je veče pre mene razgovarao sa Legijom. Do tog susreta je došlo uz posredovanje raznoraznih likova. Svi su bili tu iz policije. Jedan od komandanata specijalne antiterorističke jedinice u tom trenutku je bio policajac koji je svojevremeno bio u Novom Sadu. Čovjek koji me jednom obišao na molbu svog prijatelja oficira sa akademije. On je posle iz vojske valjda prešao u policiju i stigao do mesta jednog od komandanata Saja. I tu su razni ljudi posredovali, Zoran je otišao na taj razgovor, nemam šta da izgubim, tako je rekao. Obavio, to je bio kratak razgovor. U tom razgovoru je Legija rekao, nećemo da pucamo na narod. Jer vi stvarno mislite da napadate kasarne i tu da skačete po nama. Zoran rekao, ne pada nam na pamet, pa to niko ne želi. Mi samo želimo da održimo miting i da tražimo od Miloševića da prizna rezultate izbora. To se tako završilo. Posle atentata na Zorana Đinđića, Aleksandar Tijanić je napisao neko cirkularno pismo, jedan testament gde se oprašta od naroda Srbije, ako bude uhapšen, likvidiran u Sablji. I on je napisao da mu je najteže da razume Čedu Jovanovića, jer je jedan njegov idol ubio drugog njegovog idola. Da su Legija i Zoran Đinđić bili dva tvoja najveća idola iz mladosti. Pa dobro, Tijanić, svi znamo kakav je to čovjek bio. To je čovjek koji tebe uveo u novinarstvo. Nije me on uveo u novinarstvo. Ja sam počeo se bavim novinarstvom u vremenu u kojem je to bila privilegija. A onda se Tijanić pojavio u redakciji i da nikog ništa nije pitao, oni su rekli, nismo znali
to ne bi niko dozvolio da smo znali i on je to sam nama iza leđa pustio. I onda ih onako prezirvo pogledao i rekao, ma vi ste ništa, a on je Hegel. Tako ti je niš rekao za te. Da, i od tog trenutka sam ja imao ekskluzivno pravo da kad želim nešto tako uradim na televiziji Politika, paralelno sa tim pisao sam za NIN i mi smo se razišli 94. godine. Nije se ništa ružno desilo. On je tada bio i glavni urednik i direktor televizije Politika. On još otvoreno nije koketirao sa Julom i sa SPS-om, važio je za kritičara vlasti. Po toj Tijanićevoj priči, ti i Legija ste se upoznali u mladosti, ti si kao dete trčao za Legijom i Kristijanom po Novom Beogradu, oni su bili tvoji idoli, kao što imao 11-12 godina, onda ti viđaš Legiju kad si komandos tamo na Vukovaru, on se vrati iz Legije stranaca, za vreme onih studentskih demonstracija i demonstracija koalicije zajedno, ti ponavljaš svima, neće nas Cema, ti održava tajne kontakte s Legijom, moliš Legiju da vas crvene beretke ne prebiju. Dobro, to bi bio dobar scenariju za neki patetičan film. Onda bi bilo vrlo, vrlo čudno da su mi takvi ljudi u životu bili idoli, a da ja završim na ovoj strani. Ja sam odrastao u Novom Beogradu na kome tako nešto nije postojalo. Jesi išao sa Legijom posle 5. oktobra kad se on zaklinjao na ikonu Koštunice? Ne, nisam išao, nije to bilo baš tako. Mi smo se dan ili dva nakon 5. oktobra. Pošto tako to uvek bude kod nas Srba. Prvo, najčešće su naši lideri slabe ličnosti. I onda su, prvo, nesigurni zbog pozicije u kojoj se nalaze, jer ona daleko prevazilaze njihove sposobnosti, što je jedan opis Koštunice. A onda su iz te nesigurnosti, oni se prepuštaju onima koji se kao o njemu staraju. A ti su još nesposobniji od toga koga treba da se čuvaju. I onda jedino što rade, oni se plaše svoje senke i stalno nešto spletkare. I to je bila idealna klima za narušavanje nekog kakvog takvog normalnog odnosa između Koštunice i Zorana. I potpuno je verovatno da su ljudi oko Koštunice već u tom trenutku u Zoranu videli pretnju, čoveka koji će van institucionalno da sruši Koštunicu, da uzurpira svu vlast, nekoga ko već ima svoju vojsku. A ko je Zoranova vojska? To je Pavković objasnio Koštunici. To su crvene beretke. Zoran nije znao šta su crvene beretke. On je tog čoveka upoznao u noći pred 5. oktobra. Tako što su policijski generali koji su shvatili da je Milošević preterao, imali samo jedan problem. Šta će biti ako oni pređu na našu stranu, a ta JSO takav kakav je ostane uz Miloševića. Pa su onda pokušali da posreduju između JSO-a i svih nas, tako što su organizovali taj sastanak na kojem je Zoran čuo tako glupo pitanje, je li tačno da ćete pozvati NATO pakt da sutra uđe u Srbiju? Ko je pitao, Legija? Pa da, ali ja mislim da je on to pitao da bi bežao, a ne da bi on zaustavljao NATO pakt. I jel planirate da napadete kasarne, policijske stanice, nas i tako dalje? Zoran rekao, to su gluposti, pravimo miting, tražimo da Milošević prizna izborne rezultate, želimo da se obratimo na RTS-u. Ko je vodio Legiju kod Koštunice? Dva dana nakon 5. oktobra. Ja mislim da je to bio četvrtak 5. oktobra, znači subota. Tog popodneva Koštunica polaže zakletvu u Sava centru, ako se sećate. Tada je odjednom, niko ne zna odakle, puštena priča da će JSO blokirati sve nas kad uđemo u Sava centar. Mi smo tu priču čuli. Onda se u međuvremenu u Skupštinu grada u kojoj je bio krizni štab toga vremena javio se Ulemek i tamo došao sa tom svojom pratnjom i rekao, ste čuli šta se ovo priča, neko hoće sada ovde da napravi taman kad se sve smirilo, neko krvoproliće, nama to ne pada na pamet, pa kaže, to sigurno muti neko iz vojske, to je bio neki njegov komentar. Mi se nismo previše raspitivali ko to muti, ali uglavnom Zoran uzeo telefon, pozvao Koštunicu, rekao, čuo sam to i to, izvini, oni su ovde, hoće da se vide sa tobom. I dogovoreno je da se, na primjer, za sat vremena organizuje taj sastanak. I mi smo došli u Palatu Federacije, a sa druge strane
Sa druge strane su stigli ti, stigli ti džipovi SOA i iz jednog od džipova izlazi ulemek, izlazi u trenerci, klasičan ovako dizelaž 90-ih, i vuku neku sliku. Sliku veliku neku nose. I idu sada u... Kod predsjednika države. Idu kod predsjednika države. To je neka slika, ne znam da li je bila ikona, šta je to bilo, šta je Legija tu Koštunici dao. On je tamo raportirao, lupo onaj strojevi korak, gospodine predsjedniče, stavljena se na raspolaganje i tako, eto, to je to. A taj u trenici Šuškavcu, to je bio Spasojević. Je Dušan Spasojević bio kod Koštunice? Tada je bio u pratnji ulemeka. Mi nismo znali ko je on uopšte nije, niti ja mislim da je bilo ko, da Srbija do 12. marta nije znala uopšte o kome se to radi. To prosto nisu bile ličnosti. Kad si ti upoznao Dušana Spasojevića? To je 5. oktobar 2001. godine. Nekoliko meseci pre toga Legija je otpušten iz policije i to sam mu ja saopštio. Kako to izgleda? Prvo je bila ona kula, kada je zapalio tamo neki restoran, klub, ne znam šta je to bilo, zapalio je neki objekat u Kuli, zbog čega je suspendovan, a onda je mjesec dana nakon toga bila neka opet tuča tu u gradu. U Stupici je bila. Negde je bio neki incident, uglavnom on je maltretirao policijsku patrolu koja je došla. Nakon toga je uhapšen, to sve dešavalo noću, tako da niko od nas za to nije znao. Mene su probudili ujutro, jer su zvao je tadašnji komandant ISO-a, i, Maričić, Gumar. Jeste, on je zvao i pitao, jer tačno, da smo uhapsili, oni ga zovu komandant, da bi ga isporučili Hagu. Jer je već njima neko je rekao, ne znam ošte ko je uhapšen, o čemu se radi, idi zovi svoje pretpostavljene pa ćeš dobiti informaciju. Ja sam poslije toga, naravno, čuo da je on uhapšen, zbog čega je uhapšen, da je u pritvoru, međutim, dalje nastavilo da se kuva to oko njega i ISO, toliko da su oni jednom trenutku počeli otvoreno da prete kako će krenuti za Beograd. Onda je tu opet održan neki sastanak, razgovaralo se koliko je sve to ozbiljno, da li nešto to može se uraditi. Tu su telefonom razni ljudi zvali njih da im objasne kako to nije tačno, ali uglavnom na kraju svega toga molili su da odu kod ulemeka u ćeliju 29. novembra, da mu daju telefon, da on njima kaže da to nije tačno. Da neće biti isporučen Hagu. Ne, da je u 29. novembru. E, pošto postoji neki propis, valjda zna se koliko budeš u policiji, oni su nakon toga njega uzeli i prebacili u centralni zatvor. Kad je prebačen u centralni zatvor, opet je pokrenuta priča da je on zapravo već u Hagu i da smo mi njih prevarili, da je on natjeran da telefonom, preko telefona kaže da je sve u redu, da je zapravo već bio na putu za Hag. I jedini način da se to reši bilo da se njegovoj ženi omogući da ga vidi u centralnom zatvoru, što inače rodbina valjda ima pravo, ona je otišla tamo, njega videla, vratila se kući, sud je saslušao tih nekoliko svedoka i posle ne znam koliko, 7 ili 10 dana, on je pušten. Ti nisi vodio Aleksandru kod Legije? Ne, ne, ona je tamo otišla sama, daleko od toga da je ja vodim. Nije bilo ni potrebe, znači takvim, a da je bilo, ja bi to uradio. Ne vidim da sam mogao nešto drugo osim toga, ali to nije bilo samo po sebi sporno. Ono što je nakon toga usledilo, to je predaja radne knjižice, otpuštanje iz policije i to sam mu ja saopštio. Kako je izgledao taj tvoj razgovor s njim? Pa vrlo kratko, mislim da je njemu bilo jasno. Oni imaju bazu, jednu van Beograda, a drugu u okviru resora državne bezbednosti ovde u Beogradu. Na institutu za bezbednost? Jeste, gore, gde je, ne znam da li još uvek tamo institut, ali to je onda pored VMA. I ja sam mu tamo saopštio odluku da je otpušten iz policije, da je Goran Petrović raskinuo radni odnos, da je već to pečatirano u radnoj knjižici kako to ide i da je što se nas tiče, on više nije pripadnik MUP-a. Šta ti on rekao? Ništa. Tada ništa, ćutao je. Posle toga je otišao iz zemlje i nije bio tu nekoliko meseci. Gde je bio? U Atini bio? Bio je u Grčkoj i to znamo zato što je izbio neki incident, pošto je on naravno uvek putovao s nekim falsifikovanim dokumentima. Pa su to valjda, to je neko otkrio u Grčkoj, pa je čak bio i priveden, pa je onda tu nešto posredovalo naša ambasada, više detalje ne znam. Uglavnom oni su rekli kome se radi.
bila je sumnja da je neko drugi u pitanju. Kad su čuli o kome se radi, protiv njega valjda pokrenut neki prekršajni postupak zbog falsifikovanja dokumentacije i on je, to je bilo sve što se o tome znalo. On se pojavio u Srbiji i javio 5. oktobra. I to tako što je zvao na telefon mog pratioca u kolima, policajca koji me obezbeđuje. I tražio da se čuje sa mnom. I rekao, moramo da se vidimo, oni znaju gde ćete dovesti. I tog trenutka su okrenuli automobil, pošto su u stvari oni bili tu da urade ono što im on kaže, ne da urade ono što im ja kažem. I gde su odveli? Odveli su me tada u Šilerovu. Odveli su me u Šilerovu, nisam znao da postoji ta ulica uopšte, ni tad nisam znao koja je ulica u pitanju. Tu je neka garaža u koju su kola sišla, on je stajao u garaži, vrlo kratko je trajao taj razgovor, rekao je, neće to tako proći kako ste vi zamislili, pustili ste me niz vodu, nisam ja niko i ništa, ima onih koji me cene više od vas. Pomenuo je tu Bulatovića, Acu Tomića, dogovore koje pravi i manje ili više poslao jednu preteću poruku. Dok je on to radio, sa strane ovako je stajao isto tako obučen u toj šuškavoj trenerci i nekim patikama, kao ulični Đilko, stajao je Spasojević. Ni tada nije on razgovarao. A ti do tad nisi video Spasojević? Pa video sam ga... Kod Koštunica? Pa naknadno je sve to rekonstruisano, ali uopšte ne znamo ko je on. Ja sam se pojavio na toj adresi, kad mi je Goran Petrović javio mjesec i po dana kasnije da se jedinica pobunila i da ne mogu da nađu Ulemeka. I ti si drugi put otišao u Šilerovu? Ja sam tada otišao sa policijom u Šilerovu. Tada nije bio tamo Ulemek, ali je bio... Dušan Spasojević? Jeste, da. I šta ti je on rekao? Da se ne mešamo, da mi tu više ništa ne možemo da uradimo, da će biti kako su oni odlučili, da ima da slušamo ili će biti krv do kolena, razbiće nas, imaju dogovore, dosta je više te naše politike. On nije govorio tu kao kriminalac, nije govorio o kriminalnim ciljevima. On je tada iznosio svoj politički program na kriminalnim rečnikom, ali on tada sebe predstavio kao da je jednog političkog projekta. On nije rekao, nećete vi nama zabraniti da mi dilujemo po Beogradu i da ubijamo koga hoćemo. On je govorio, vi ste izdajnici, osramotili ste zemlju, nećete vi patriote koji su krvarili, daćete Kosovo, te gluposti. A na koga se on pozivao? Na Koštunicu? On jeste pominjao imena, ali ne tako što kaže, ja sam sada, upravo sam razgovarao s Koštunicom i on se s nama slaže. Nego i niste vi jedini, postoji ovde i drugi, imali ste priliku, šta ste u zemlje napravili, ne može to tako, hapsite nas bez razloga, trpate nas u zatvore, prodajete ljude Hagu, takve gluposti izgovorio, šištao minut ili dva, ja se okrenuo i otišao. A Legija nije bio tu, ja? Ne, Legija je već bio u Kuli. A jesi ti Legiju viđao posle toga? Pa vidio sam ga u narednih nekoliko dana tada u Kuli. Posle toga ide pobuna? Da, to je trenutak pobune, početak. Kakva je tvoja uloga i Legijina u hapšenju Slobodana Miloševića? Govori se o jednoj sceni koju je potvrdio meni i Bane Ivković i neki svedoci, da u jednom času Legija uleteo sa fantomkom kod Miloševića, skinuo tu fantomku i raportirao Miloševiću i rekao, gospodine predsjedniče, vi znate da bih ja večeras najradije poginuo s vama. Je to istina? Pa ja to ne znam. Ja sam to čuo kao što ste čuli i vi. Ali ja mislim da je scenarij od te noći bio nešto drugačiji. Da nisu oni branili Miloševića, nego su oni čekali priliku da Miloševića ubiju ili da to učinimo mi. Da bi onda Srbija opet posrtala pod teretom jedne takve tragedije, kao što je to u 20. veku već bio slučaj sa podelom na četnike i partizane ili u 19. Obrenović i Karađorđevići. Svaki vek mi započnemo nekim lomom i nekim krvoprolićem. Otkud ti kod Miloševića? Niko nije smeo da mu izađe na oči. Ni Čović, ni Dušan Mihajlović, svi su ga oni znali iz nekih drugih vremena. I dogovor je bio da pošalju tebe kod Miloševića. Nije mene niko poslao. A pogotovo to ne bi mogli da urade ljudi poput Čovića. Nešto drugo je tu bilo važno. Ja sam bio šef poslaničke grupe u Skupštini.
to je poslednji dan, dan marta. Petak je uveče i mi moramo da usvojimo budžet do ponoći. Znao sam da se, da se planira hapšenje Miloševića, ali odjednom, dok smo u, u raspravi u Skupštini, Šešelj izlazi za govornicu i kaže, ko su ti sa čarapama što tamo kidnapuju, došli su lovci na, na ljudske glave, na šta ovo liči. I sad kreće, odjednom sve odlazi u jednu totalnu anarhiju, dezorganizovanost, a, što je mene iz te skupštinske klupe prvo odvelo u svoju kancelariju. Razgovarao sam sa Zoranom. Zoran mi kaže, pa ne znam, ne hapsim ja i ne hapseš ti. Otkud znam šta se dešava, valjda mogu da uhapse jednog dedu koji sedi u kući. Međutim, sada tu već kreću oni, one izveštaji reportera koji su oko kuće. Tu su se okupili simpatizeri Miloševića. To sve već počinje da liči na apsolutno rasulo. Ja sam pozvao Dušana Mihajlovića, on je već bio u resoru državne bezbednosti. I rekao je, dođi da razgovaramo. Ja sam otišao, Dušan piše beleške. Obavestio sam Koštunicu tada i tada, obavestio sam predsednika vlade tada i tada, obavestio sam ministra pravde tada i tada. Koštunica je negde u tom trenutku u inostranstvu i stiže iz poseta i kaže da je zapanjen time što se dešava, da je to banditizam, da je to rušenje ustavnog poretka i najoštrije to osuđuje. Batić uopšte nije u zemlji. Sad je tu sam Dušan, koji odjednom počinje da se osjeća izneverenim, izigranim i više tu nema nikakvog prostora za neku organizovanu policijsku akciju onako kako to radi svaka ozbiljna država. Ispostavlja se da je u dvorištu Miloševićeve kuće neko oklopno borbeno vozilo vojske i da je čak tamo jedna jedinica gardijske brigade. Tom jedinicom je komandovao budući komandant gardijske brigade Ćosić, koji je ostao, eto tako, pod večitom sumnjom za tragičnu sudbinu onih dvojica nesrećnih gardisa koji su misteriozno ubijeni u Topčideru, mislim, 2004. godine u oktobru. U tom ludilu koje je usledilo, ja sam pozvao Ivković, on je tada bio šef poslaničke grupe SPS, i rekao mu da bih hteo sa njim da razgovara. On je već bio kod svoje kuće, ja sam otišao do njegovog stana na Vračaru i pitao ga da li je sa Miloševićem u kontaktu. Kaže, jes. Pozovi ga i idi kod njega, reci da ovo moramo da prekinemo, ovo će se na kraju završiti krvoprolićem, mi to ne želimo zaista. Ivković se spakovao, otišao tamo, obavio taj razgovor, mene pozvao telefonom i rekao, predsednik želi da razgovara sa tobom. To je tako počelo. Naravno da meni nije palo na pamet da kažem, znaš šta, pa nisam siguran da sam tu bezbedan, neću da dođem, to je bila moja obaveza. Ja sam o tome obavestio Zorana, zamolio ga da, koliko god je to moguće, to što radim ostane mimo javnosti, i se u kola je otišao u tu kuću i tamo ostao tu noć između petka i subote, veći deo dana i narednu noć između subote i nedelje. Ja sam ga odvezao u centralni zatvor, sa njim se pozdravio tamo i vratio kući. Kako izgledao hapšenje Miloša? Šta si razgovarao s njim? Ja ne znam koliko bi mi bili normalni, bilo ko od nas, u jednoj tako nevjerovatnoj situaciji. I onda nema smisla da opisujem nekoga koji je bio pod tako velikim pritiskom. Da li Milošević pretio da će se ubiti? Pa ne mogu da kažem da je to bila pretnja. Kome bi bila upućena ta pretnja? Ali je govorio i o tome. S kakvim rečima te dočekao? Rekao je, baš si mlad. Mnogo mlađi nego što sam mislio. I pitao me da li smo rešili, otkrili ko je to postavio bombu pod automobil koji sam tada
tada vozio. A si ti došao u pratnje Legije kod nje? Ja sam peške došao od Kapije do gore. Nije Legija tada bio u kući. Sve vreme tu je bila tadašnja, ne znam li bila potpredsednica SPS-a, ali današnja potpredsednica Slavica Đukić-Dejanović ili ministarka zdravlja. Tu su bili neki ljudi koji više nisu živi. Bio je Slobodan Igić, na primjer. Bio je ovaj smešni Siniša Vučinić, koji ne zna šta je. On je onako plakao u portirnici te kuće, tog u stvari Titovog radnog kabineta koji je bio zapravo bunker sa blindiranim prozorima, blindiranim zidovima, nekim stvarnim bunkerom ispod zemlje. To nije bio prostor za život. Milošević je adaptirao kancelariju u spavaću sobu. I oni su tu živjeli, to znam zato što je u trenutku popeo se na sprat kada smo kretali, pa ga nije bilo. Previše dugo zabrinuli smo se da se nešto nije desilo, pa sam se ja gore popeo. I imao je spavaći krevet u kancelariji. Sa onom poslovnom rasvetom. Šta ti je Mira Marković gore? Mira Marković je se ponašala kao Mira Marković. A tako, kao jedan ratni piroman koji sve vreme žali Jugoslaviju, zemlju koju je sama srušila, i piše pesme o Hari Matahari. A šta ti je rekao? Pa ona je mene doživjela kao dželata. I ti to rekao? Jeste. Ali već u narodnoj rečenici rekla bi nešto drugo. Tako da, ne mogu da kažem da je bila uravnotežena. Ne znam, u njenom slučaju zaista ne znam da li je to bila samo posledica tih teških okolnosti. Ja je ne poznajem, nisam je video ni posle toga. A Milošević je ti rekao nešto što može da ostane za istoriju? Dosta toga mi je rekao što prevazilazi tu njegovu ličnu sudbinu. Meni je najupečatljivije od svega što mi je rekao, nije sada važno kako je opisivao pojedine ljude i neke okolnosti, to više nema nikakve veze. Rekao mi da je mu najveća životna greška to što nije priznao rezultate izbora, lokalnih izbora 96. godine, da su ga prevarili, da se on uopšte time nije bavio, da su to uradili ovi iz Jula. A onda kad je to krenulo, više se nije moglo nazad i tako dalje. Ali meni je najupečatljivija jedna njegova konstatacija. Da Srbiju niko ne može da prevari. I da ona sve zna. A da je potpuno drugo pitanje. Kada će reagovati? Da li će to učiniti odmah kada je varaš? Ili će te pustiti da živiš u iluziji da si je prevario i da si sposoban za nešto tako, pa će te onda, kada ne očekuješ, ona osvestiti i reći da se ne može prevariti. Ti si zajedno sa predsjednikom Koštunicom i premijerom Đinđićem potpisao garanciju Miloševiću da neće biti izručen Haškom tribunalu. Mala ispravka. Garancije su potpisali Koštunica, Milutinović i Zoran. Ali tekst garancije, po Miloševićevu mišlju, nije bio dovoljno precisan. Tu je pisalo da se on ne hapsi da bi bio isporučen Haškom tribunalu i pisalo da će mu se omogućiti svakodnevni kontakt sa porodicom. A onda je on tražio da se to ispravi i da se uradi aneks sa dva člana. Jedan, da se ne hapsi da bi bio isporučen Haškom tribunalu i da neće biti isporučen Haškom tribunalu ni bilo kom drugom međunarodnom sudu. I drugi, da se taj svakodnevni kontakt zapravo menja u svakodnevne posete i susrete sa članovima porodice. E sad nešto oko tih garancija. I njemu i meni je bilo jasno da je to samo jedna vrsta časnog izlaza koji mu se ostavlja. Ja nisam imao nikakav problem sa tim jer sam o tome sa njim razgovarao. A on je u jednom trenutku rekao, a šta će o svemu ovome misliti ljudi jednoga dana? Da sam ja tek tako stavio sebi omču oko vrata i da sam zapravo naivan, a ja to nisam i ne želim to da uradim. Jer sam ja njemu, prvo što sam mu rekao, rekao kako to mora da se završi. I da to više
da tu nema alternative svemu tome. Da ja neću dozvoliti da dođe do nekog sukoba i nasilja, ali da ću isto tako njega odvesti u taj zatvor. Pa njemu samo je bilo jasno da ga ne hapsite zbog viška stambenih kvadrata. Pa nije, on je bio optužen za neku budžetsku pronevru, ja i ne znam više razlog kog je bio optužen, ali je zapravo činjenica vrlo jasna. Znamo u kakvoj zemlji živimo, znamo kakav smo period prošli, i bilo je najnormalnije tog čoveka u skladu sa zakonima optužiti za ono za što je on morao da bude optužen. A morao da bude optužen za mnogo više od budžetske pronevere sredstava koja su nenamenski potrošena mimo onih budžetskih stavki. Ali je njemu i svakom drugom bilo jasno o čemu se tu radi. I ti je otkrio neku tajnu iz kontakta sa međunarodnom zajednicom? Je li te upozorio na nešto što će i vašoj vlasti da se desi? Ne. To zaista nije bilo nikakvih tajni. I zapravo u toj formi garancije ja sam vidio neki častan izlaz za njega i rešenje te agonije koja je predugo trajala. Mi smo ušli u treći dan. I onda sam pozvao Zorana i predložio mu da nađe Koštunicu, da njih dvojica potpišu tu garanciju. A onda je stigla garancija na memorandumu koji su potpisali i pečatom overili. Koštunica, Zoran i Milan Milutinović kao predsednik Republike tada zvanični. I to je pogodilo Miloševića. Kako je reagovao? Nije bilo ničeg ekstremnog. Jednostavno smatrao je to uvredljivo. On je razumeo da su to učinili Koštunica i Đinđić. Ali samo je rekao da nema sreće za Srbiju dok su takvi karakteri njeni predsednici. Ja ne znam zašto je to Milutinović uopšte neko ponudio, da li se on sam javio. Moram vam priznati da sam negde u tome razumeo Miloševića. Milutinović je tako mislio da spasi svoju kožu. Kakav utisak na tebe ostavio Milošević? Je to jedini susret tvoj sa Miloševićem? Jeste, da. Da ste spustili nekoga ko ništa ne zna o nama u taj prostor među sve te ljude i pitali ga ko je ovde predsednik, on bi pokazao prstom na Miloševića. Ličio na predsednika? Ostavlja je utisak jedne ličnosti koja ima specifičnu težinu i koja na kojoj se vidi teret tog vremena koje je prošlo, neko iskustvo. Postoja jedna vrsta autoriteta. Ne u gestovima, nego prosto u pojavi. Ti si odbio da svedočiš na suđenju Marije Milošević koja je pucala te večeri na tebe. Jeste, da. I smatrao si da njoj njene tragedije dovoljno da ne želiš da je otežavaš situaciju. Pa jeste, ja nisam zaista bio Miloševićev dželat. Ali ostavljam mogućnost da neko to tako može da opiše. Ali mi na pamet nikad nije palo da svedočim protiv Marije Milošević zbog toga što je na mene pucala, a posebno ne. Zbog toga što nikom drugom nije suđeno. A učinili su mnogo teže. A imali su mnogo manje razloga za to. Ne opravdavam to što je radila Marija Milošević. Ali su imali mnogo manje razloga za to nego Marija Milošević. Ko je ranio policiju? Ko je pucao iz automatskog oružja? Niko za to nikad nije odgovarao. Nego su mene godinu i po dana nakon toga provlačili po sudovima pod pretnjom hapšenja da svedočim protiv Marije Milošević. Moje pravo je da to ne uradim. Zakonsko pravo. Inače bi bilo loše da ja ne poštujem zakone, a šef sam parlamentarne većine. Moje zakonsko pravo je bilo to. Ja se nisam žalio, ja se nisam smatrao oštećenim. Ne opravdavam to što se desilo, ali znate šta, mislim da mi na kraju ne treba svoje mišiće da dokazujemo tako što ćemo se svetiti onima koji su potpuno nemoćni. A za mene je u tom trenutku ona bila jedna potpuno nemoćna osoba. Ne znam gde je danas, ali čim ja ne znam i ne verujem da vi znate, onda ona živi u nekoj dubokoj anonimnosti, što na neki način potvrđuje taj moj opis nje kao
jedne pre svega užasno nesrećne i nemoćne osobe prema kojoj zaista ja nisam mogao da budem, tako okrutan i surov. Da li posle svega misliš drugčije o Miloševiću nego što si mislio te večeri i tokom njegove vladavine? Ne, ne. Pa ja sam i pre Miloševića imao dovoljno životnog iskustva da mogu da shvatim, razumem, ne znači da prihvatim, ali da shvatim i razumem da je moguće biti dvoličan. Ne upoređujem ih uopšte, ali kad opisujete, kad opisuju one nacističke dželate, na primer Himmlera, komandanta SS-a, onda vi s jedne strane vidite monstrume koji su poubijali milione, a u istom tom trenutku bili brižni roditelji, bili ljubavnici svojih žena kojima pišu pesme u ljubavnim pismima, bili ljubitelji umetnosti. Jesi gledao prenose suđenja Miloševića u Hagu? Pa ne previše, zato što ja nisam očekivao ništa posebno od tog televizijskog prenosa. Mislim da je... Jel ti ga bio žao? Ne, meni je žao Zorana. Meni je žao Zorana. Zoran nije imao priliku da se brani. Zoran nije imao priliku jednu reč da kaže kako bi opravdao neki svoj postupak. On je ubijen na štakama. Miloševića mi nije žao. Potrudili smo se i postarali da u svakom trenutku, u meri u kojoj to moguće u tim uslovima, on ima tretman nekoga koji je bio lider ove nacije godinama. Odveo sam ga na heliodrom resora državne bezbednosti i praktično uveo helikopterskog i on otišao za Hag. Taj Milošević na oproštaju, kad je ulazio u helikopter, rekao: braćo Srbi, aj zdravo, sreća vam Vidovdan. Nije baš tako rekao. Ali nešto slično da. Nešto slično da. Ni Zoran nije znao da je, Vidovdan. Ja sam se vratio i rekao mu: ja znaš da je danas, Vidovdan, kako je taj život čudan, jel da? A niste znali da je Vidovdan? Pojma nisam. Da je Milošević izručen na Vidovdan? Ne, mi smo samo imali ovako sat koji broji dane do isticanja osnova za Miloševićev tromesečni pritvor. Odnosno dvomesečan je bio mesec, pa mu je produžen za dva meseca. I on bi izašao 1. jula. Znam da su mi policajci koji su tada obezbeđivali sve što je imalo veze sa Miloševićem, sa našim okruženjem, sve što se dešavalo u državi, rekli da su advokati bili nervozni i da ih je brinulo da li će Milošević biti isporučen Hagu pre 1. ili posle 1. pošto su čekali honorar ako izađe na slobodu. Niko od nas nije znao da je, Vidovdan. To je sve za nas zapravo bio jedan dugi dan koji započe 7 dana pre toga sa onom koštuničenom podmuklom idejom da nas sve okupi. Kaže kako nema zakona, ali SNP i njihove one plemenske skupštine to neće da dozvole, pa da onda predloži da se održi sednica vlade, da pozove Žižića i od Žižića traži da pošalje ovde tadašnjeg ministra zdravlja, koji se zvao Kovač, da da kvorum saveznoj vladi koji će voditi Labus, pa da vlada usvoji uredbu i na osnovu te uredbe omogući ekstradiciju. I kad je sve to urađeno, u subotu, onda je Koštunica u ponedeljak rekao da je to protivustavno. Izručenje Miloševića Hagu je obećao lično Koštunica američkom predsjedniku Georgeu Bushu prilikom posete, a onda je američka ambasada posećala Đinđića i pritiskala na tu Koštunicinu odluku. Ne, to je tačno. Koštunica je poslao pismo preko našeg ambasadora u Vašingtonu, S.T. Protića, u kojem je garantovao da će Milošević biti uhapšen. Nakon toga se pravio lud i pod pritiscima odgovarao kako on to ne kontroliše i nema veze sa tim. Gde te zatekla smrt Zorana Đinđića? U Italiji. Ja sam napustio Beograd u petak. Zemu su tada tražili da se prvo ubiješ ti, pa posle Đinđić? To smo mi naknadno saznali i
oni to nisu učinili samo zbog toga što je neko od njih rekao da Zoran to neće shvatiti kao upozorenje, nego da će me Zoran osvetiti. Pre toga su oni nekoliko puta već pokušali nešto tako. Ali tada to nije bilo, to nije bio deo tog plana oko 12. marta. To su neke činjenice koje su naknadno u istrazi otkrivene. Jednom kod hotela Hayat, gde sam odlazio da se šišam, jednom na tom nadvožnjaku kod Banovaca, gde su postavili neki eksploziv, pa taj eksploziv nisu mogli da aktiviraju iz nekog razloga. Zvonio mi je telefon i pozvala me jedan od meni najbližih osoba, koju sam godinama poznavao, nezavisno od politike, nikakve veze sa politikom nema i danas smo jako bliski, i koja se veoma vezala za Zorana, i Zoran ju je jako cenio. I kroz suze mi rekla, desilo se nešto strašno, pucali su na Zorana. Ja sam onda pozvao odmah, zvao sam njegov telefon, 440, 441. Telefon je zvonio, niko se nije javljao. Uopšte ne znam zašto sam to uradio. To nije bilo racionalno. Onda sam pozvao Jelinog oca koji je čitav svoj život bio prijatelj sa Zoranom i rekao mu šta se desilo. On je iz Risarske ulice odmah odjurio, popeo se uz brdo do urgentnog centra i zvao, meni se čini istog sekunda me zvao. I rekao mi, držim u ruci Zoranove pleća, moraš to da prihvatiš, izgubili smo Zorana. To čovek nikad ne može da prihvati. U stvari, ljudi od nas samo odlaze. A mi se za njih grčevito držimo i pamtimo ih i vidimo tu stalno kraj sebe. Meni se to desilo sa ocem, isto tako. Rekao mi je Mijat da je tu kraj njega da dolazi Zoran Živković. Ja sam tražio da mi ga da na telefon i rekao, Zoran, odmah proglasite vanredno stanje. I njemu je bilo jako teško. Onda sam zvao Natašu Mićić, koja je bila u Užicu, i rekao da mora da shvati da sada puno zavisi od nje, od utiska koji će ona ostaviti pred ljudima. Zvao Nenada Čanka i rekao, Nenade, nemojte da pogrešite. Nema više DOS-a. Ovo je ono vreme u kojem samo mi ovakvi kakvi smo možemo nešto da uradimo. Molim te, podrži uvođenje vanrednog stanja. Po mene je vlada poslala avion. Ja sam sleteo u Beograd, bilo je oko 9 uveče. I zatekao u kolima vest da će Blic objaviti kako dužnost premijera preuzima Nebojša Čović. Bez obzira na ishode svih sudskih postupaka, na sve ono što je... To su tražili američki ambasador William Montgomery i engleski ambasador Charles Crawford. Jeste, oni su to tražili narednog dana direktno od nas. I to je nešto što ih veoma kompromituje. A Nebojša Čović je to odbio. I rekao da to njemu ne pripada. To nije tačno. Tačno je da sam ja razgovarao sa Čovićem odmah posle komemoracije u Skupštini grada, one prve koja je održana. Zoran je ubijen negde oko 12:30, mislim. Bila je sreda. U isto vreme smo održali komemoraciju narednog dana. Došli smo do Skupštine grada i sedišta Demokratske stranke u Krunskoj ulici, već kao ljudi koji su se trajno razišli. Ja sam smatrao da Tadić ne zaslužuje da bude ministar odbrane, samo zbog toga što je Zoran ubijen. Živković se sa mnom nije složio, jer je imao ideju da mi svi treba sada
da pokažemo neku vrstu solidarnosti. Ja sam rekao da mi to ne pada na pamet, da mislim da Nenad Milić treba da preuzme policiju kao Zoranov izbor za prvog svog čoveka u policiji, a da Dušan Mihajlović treba da pređe u Ministarstvo odbrane ili bilo ko drugi, da svakako to ne treba da bude Boris Tadić, jer to nije želeo ni Zoran Đinđić, i to je bio povod njihovog ozbiljnog razmimoilaženja. Goca Čomić je plakala i tražila da se mi pomirimo i dogovorimo. Ja se nisam svađao sa Tadićem, čini mi se da je on bio spreman tada da se povuče. Sam je rekao, ako mi to tražimo, on će odstupiti. Ko je tražio da bude Tadić ministar odbrane? Vojska? Tačno, Crveno bratstvo. Krga i svi oni koji od 45. godine do danas drže ovu zemlju ovako raspamaćenu. Da niko od nas ne može da kaže na rečenici šta to Srbi hoće i kako misle da postignu to što hoće. Ti to tad nisi znao, to je morao da ti objasni Dobrica Ćosić. Nešto drugo su mi objasnili i Ćosić i Brana Crnčević. Ali oni to nisu krili, u ostalom. To je pre njih rekao, na primjer, i Bora Jović. On je rekao, u krvi smo došli, samo u krvi možemo da odemo. A oni su mi rekli, pošto u krvi niste došli, ništa vas i ne vezuje zajedno. Da ste ubijali i da su vam ruke krvave, uvek bi na kraju držali jedni do drugih. Jer bratstvo u krvi, u borbi, u zločinu je neraskidivo. I to je razlika između nas i njih. Mene je Zoran pozvao, to je bilo jutro, u kojem je Šešelj otišao u Hag. I pitao me, jer stvarno otišao? Ja sam rekao, jeste, odletao je pre 10 ili 15 minuta. I onda mi je Zoran rekao nešto što mislim da niko nikad ne bi mogao da pomisli da će čuti od njega. Rekao mi je, ja tog ludaka znam godinama. Slao sam mu knjige dok je bio u zatvoru. Gledao ga kako pravi budalu od sebe tamo kod Zagreba, odnosno ruskog cara. I žao mi ga jer sam uvijek razmišljao šta bi bilo da se sva ta energija, ta nesporna inteligencija, da je ona iskorišćena na neki drugi način. Da nije bila tako destruktivna, da je na kraju i njega samog razorila. Šešelju sam ja rekao da je stigla optužnica Haškog tribunala i da ćemo ga uhapsiti ako sam ne ode. Šta ti ja rekao? Tu je bio i Nikolić. On nije uopšte to doživeo kao nešto lično. On je posle držao one mitinge. Tamo penio, vređao nas, pretio. Ali to je bio neki drugi Šešelj. Pa on se ranije nudio Haškom tribunalu da ide i kad ga nisu zvali. Jeste. On je sve vreme to radio. A onda se to desilo. Bio je, ne mogu mu reći da mu je bilo sve jedno, da je uživao u tome što je čuo, ali je rekao da će stranku dok on nije tu voditi Nikolić, da mi ostavimo politički protivnici, što ne znači da u nekim situacijama kada to okolnosti nalažu, mi ne možemo oko nečeg da sarađujemo, kao što to je bio slučaj 5. oktobra. Tada je Šešelj priznao izborne rezultate, mi smo se sa njim sreli u sedištu njihove stranke. On je tada od nas tražio da usvojimo zakon o izboru narodnih poslanika po kojem je Srbija jedna izborna jedinica. Mi smo to prihvatili, iako nismo morali, jer je zahvaljujući tome on ušao u parlament, suprotno nikada u Skupštini ne bi bio. I taj razgovor je trajao 10 minuta i završio se otprilike onako u Šešeljom stilu, idem ja sada, i on je otišao. Posle mislim da je i Živkovica sa njim razgovarao, ali nisam siguran. U svakom slučaju, to je bila Zoranova reakcija. U tome je razlika između Zorana
i svih nas koji gravitiramo i koji smo deo te Zoranove orbite i onoga što je naspram nas. Ko je hteo da atentat na premijera Đinđića predstavi kao obračun u mafiji? Te večeri su izašle fotografije osumnjičenih ubica i malo šta se u istrazi promenilo od onoga što je saopšteno te večeri na televiziji. Ona poternica što je bila u dnevniku nekoliko sati posle ubistva Đinđića ostala je na snazi i u specijalnom sudu. Jeste. Pa to govori o nekoliko činjenica. Ako ste već znali ko će ga ubiti, zašto ga niste spasili? To govori o nekoliko činjenica. Prva činjenica je ta koju ste vi pomenuli. Ali to ne važi samo u slučaju Zorana Đinđića ili mene. Vas. U Srbiji se sve zna. Srbija sve zna. Nije bilo potrebno praviti tu poternicu. U svakoj kafani se mesecima pričalo kako će ubiti Zorana Đinđića. Pa šta je bilo kada smo rekli da su pokušali da ga ubiju kod Limesa? Sprdali su se sa nama. Izvrgli su nas ko je ruglu. Taj što je pustio Bagzija? Ko je, van raspravno veće četvrtog... Ko je taj koji nije pretresao Bagzija i uzeo mu mobilne telefone? Taj je sad šef kabineta ministra pravde. Van raspravno veće... Znaš to? Van raspravno, znam sve. Van raspravno veće četvrtog opštinskog suda. Partijskog suda. DSS-a. U pet popodne. Pušta Milenkovića iz pritvora za obrazloženje da mora da izdržava porodicu jer je trgovački putnik. Tadašnji pa vrh srpskog pravosuđa. Pa zar vi niste imali neku vlast? Zar ti nisi bio novi krcun koji nije mogao to spreći? Da, pa eto. Koliko su sve te konstatacije tačne kao i sve one koje se iznu toku ove emisije. Jeste, mi smo sve to bili. A kako niste mogli onda spreći? Pa ne, naravno da ništa od toga nije tačno. Pa tada nas je vrh pravosuđa optužio da smo napravili aferu oko Milenkovića, da bi srušili srpsko pravosuđe. Tad su izlazili novinski naslovi, to su bile sage. Tenkom na jadnog Milenkovića, a Milenković kriv. Nisu se vozila kretala sa rotacijom. Ne znaju da se ponašaju u saobraćaju. Stalno spletkari prave od sebe žrtve. A šta ste to uradili pa bi neko hteo da vas ubije? To su sve bile reakcije javnosti. A i Zoran Đinđić na konferenciji za štampu u Banja Luci rekao da je to neki vozač vežbao vožnju na auto. Ja sam lično njemu rekao. Ja sam lično njemu rekao pre toga. Pozvao sam ga telefonom. I telefon mi je bio isključen. Onda sam pozvao Veruovića. I on mi je dao Zorana. I rekao sam mu da je Bagzi vozio taj kamion. I da je situacija vrlo ozbiljna, a onda je on meni odgovorio kakve su to budale, pa oni ne znaju ni da nas ubiju kako treba. On je njima prkosio na taj način. Naravno da je on znao šta se desilo. Da je Zoran Đinđić možda želeo da pokaže da je veći mangup od njih, da ih se ne boji. Ne, on se njih nije bojao. On se njih nije bojao. Da je neki prkos u njemu prevladao, koji ga je možda i života košao. Ne, prkos bi bio previše iracionalna reakcija za njega. To nije bio njegov način razmišljanja, ponašanja, života. To je bio svesni izbor. Ako ja počnem da se ponašam kao miš... I nije hteo da ulazi kroz onaj podzemni prolaz. Šta će onda ostati od ove zemlje? Zato je on otišao hrabro u Kulu. Ja sam predsednik vlade ove zemlje, idem gde hoću. Rešavam probleme. Ne mogu da biram probleme. Jer imam taj problem, idemo da ga rešimo. Jer ima neko od vas sposobnost da ga reši, nema niko, onda idemo mi. Eto, to je bio odgovor na pitanje otkud mi u Kuli. To je odgovor na pitanje te njegove reakcije. Ne plašim se. Znam šta vi hoćete, vi znate šta ja hoću. Da li ima nekih nepoznanica u atentatu na Zorana Đinđića? Ima. Šta si saznao posle toliko godina? Naravno da ima. Ne nepoznanica. Nego ima onih koji nisu odgovarali. Ko nije odgovarao? Nije odgovarao Koštunica. Na koje pitanje je Koštunica odgovorio za ovih 11 godina? Tadić je rekao da nije bilo nikakvih dokaza dok je on bio predsjednik države i šef svih tajnih službi
koje bi Koštunicu direktno ili indirektno dovodili u vezu sa političkom pozadinom ubistva Zorana Đinđića? Pa znaš šta, ja mislim da, je, da su to reči čoveka koji je pre svega nesposoban. Mnogo šta je Tadić rekao. Ali ja mislim da definitivno on nije taj koji ima pravo uopšte o tome da govori na takav način. Zašto vi niste u Sabi saslušali Vojislava Koštunicu? On tad nije bio zašto. Ništa. Reći ću vam zašto. Evo, on nije bio ništa. Nije bio ni predsjednik države, istekao mu je mandat. Pa reći ću vam državu zašto. Je preuzeo Sveta Marović, on je bio ništa. Reći ću vam zašto. Zato što ja nisam Vučić. Ja nikog nisam saslušao. To je radila policija, radilo tužilaštvo, radili sudovi ove zemlje. Danas, kada se vodi obračun protiv, u borbi protiv korupcije i kriminala, vodi se na osnovu zakona o borbi protiv organizovanog kriminala, koji sam ja u Skupštini branio dok su me napadali i Nikolić, i Vučić, i Dačić, i Koštunica. Tužioci koji podnose krivične prijave su tužioci iz specijalnog tužilaštva koje smo mi formirali dok su nas napadali Nikolić, Vučić, Dačić, Koštunica. Sudi se pred specijalnim sudom koji smo mi osnovali, koji su napadali Nikolić, Vučić, Dačić, Koštunica. Neki zašto su se promenili. Niste saslušali Koštunicu? Ja ne saslušavam Koštunicu. Ja sam političar. Tužilaštvo je imalo apsolutno pravo i obavezu da učini sve da se utvrdi potpuna istina. Specijalni tužilac Prijić je na osnovu činjenica i dokaza prikupljenih u istrazi tražio od policije hapšenje savjetnika za bezbednost predsjednika tadašnje Jugoslavije, Vojislava Koštunice, tražilo je hapšenje načelnika vojne službe bezbednosti generala Tomića, najbližeg saradnika Vojislava Koštunice, vodilo istragu u kojoj je zaustavljeno kampanjom koja je pokrenuta ono trenutka kada je ukinuto vanredno stanje, koja je bila toliko žestoka zbog toga što su svi oni koji su stajali za 12. marta bili pritirani uza zid, koja je u fokus stavila nas nekoliko i tukla pod nama sve dok nije polomila sve kičme oko nas i razvaljenu demokratsku stranku naterala na kompromis i kohabitaciju sa Koštunicom i čišćenje od nas nekoliko koji su ostavili. Ko je izabrao Tadića na čelo demokratske stranke? Koštunica? Pa Koštunica i slabosti demokratske stranke. Iste one koje su ga smenile 2012. Ko je zabranio saslušanje Vojislava Koštunice? Da li je to američki ambasador Montgomery koji o tome govori u knjizi? Ni slučajno. Montgomery je jedna obskurna ličnost. Je on vama bio guverner? Pa možete da mislite koliki je bio guverner kad počitate tu njegovu knjigu u kojoj opisuje svoj odnos sa nama. On je možda nekome bio guverner, ali poslednje što je mogao da pomisli, a kamoli da se usudi, je da tako nešto pokuša sa Zoranom, sa mnom, sa još nekim ljudima. On je otvoreno zbog toga i vodio kampanju protiv nas. I gde je na kraju završio? Ko je on danas? Po čemu će ostati upamćen? Pa kontroliše više naoružanih ljudi u Srbiji. Tačno, sa nego, kim? Nego vojska Srbije i policija Srbije. A sa kim? Sa advokatom Zvezdana Jovanović. Gradimirom Nalić. Pa otkud to da savjetnik za ljudska prava postane vlasnik kompanije za obezbeđenje, agencije za obezbeđenje. Ta agencija je jača od srpske policije i vojske trenutno. Ja ne znam da li je ona jača ili ne, ali priznaćete da je poslednje što bi normalnom čoveku palo na pamet. Da savjetnika za ljudska prava predsjednika države traži u agenciji za obezbeđenje. Ja mislim da nema nigde. Neko otvorio agenciju za obezbeđenje kao Montgomery sa gradom Nalićem. U svakoj latinoameričkoj zemlji je tako. Kada me pitate šta je ostalo iza tog 12. marta bez odgovora, to je sve ostalo bez odgovora. I to svoj odgovor mora da dobije. I dobit će ga. I što se mene lično tiče, ja mogu samo u onu vladu koja će raditi posao koji sam radio sa Zoranom, u kome smo zaustavljeni kad je Zoran ubijen. Posao zbog kojeg smo napravili LDP. I taj posao
će biti uspješan samo pod jednim uslovom. Ako prvo završimo istragu o nečemu što se zove politička pozadina ubistva Zorana Đinđića. To je sad i uslov za evropske integracije. A pod tim se zapravo podrazumeva utvrđivanje krivične odgovornosti kroz pravni postupak zasnovan na do sad nepoznatim, neprikupljenim ili neotkrivenim činjenicama. Neke od tih činjenica ti znaš. Neke od tih činjenica ja znam i ja sam o tim činjenicama govorio tamo gdje treba da se govori. Drugo je pitanje... To nisu nikakve tajne, možeš i da kažeš. Drugo je pitanje što oni koji su to čuli i koji znaju sve što znam i ja, nisu ništa preduzeli, a danas objašnjavaju kako nije bilo dovoljno dokaza. Ako je svedočenje braće Simović dovoljan dokaz da se pokrene istraga protiv ubice Slavka Ćuruvije, onda je za mene neprihvatljiv odgovor koji su mi svojevremeno dali, rekavši da Simovići nisu kredibilni svedoci. Šta su oni rekli? Oni su rekli sasvim dovoljno za momentalno pokretanje istrage, saslušanje, oni koji nikada nisu saslušani, i Koštunice, i Čovića, i Ilića, i Montgomerija, i Crawforda, uz Tomića i Bulatovića, koji su već jednom kroz sve to prošli. I čitav niz drugih ličnosti. Mi smo svi pred sudom svedočili. Nekima se sud zahvalio u završnoj reči predsjednice sudskog veća Nate Mesarević. Sud konstatuje i zahvaljuje se zbog svega što sam učinio da bi svojim svedočenjem doprineo utvrđivanju potpune istine. Izjave nekih drugih u toj završnoj reci sud odbacuje uz kvalifikaciju da su neuverljive i da doživljava kao opstrukciju samog suđenja. To su oni teoretičari trećeg metka, ljudi iz Zoranovog obezbeđenja, koji su naknadno menjali svoje izjave pod pritiskom novih vlasti. Kako je moguće da savjetnik Zorana Đinđića za bezbednost, Zoran Janjušević, koji je njegovo mrtvo telo uneo u kola kad su krenuli u urgentni centar, na suđenju kaže da on o atentatu na Zorana Đinđića ne zna ništa i da je on bio savjetnik Zorana Đinđića za privredu? Ja mislim da je do posljednjeg trenutka Janušević, kao i svi ljudi oko Zorana, činio sve što je u njihovoj moći da se uspostavi kakav takav sistem. Ali mislim da je danas jasno koliko smo mi zapravo bili osuđeni na neuspeh. Zamislite danas Vučića koji se bori protiv kriminala, a nema policiju, nema tužilaštvo, nema sudstvo. Protiv sebe ima Nikolića, vojsku, sve stranke u zemlji osim njegove. To je bila 2001. To je bila vaša situacija. Jeste. Ne želim se uopšte. Samo sve to, ničim to ne može da opravda ono kroz što smo mi prošli, sve ono što se dešavalo. Ali jasno je danas da je jednostavno to bilo u najvećoj meri osuđeno na neuspeh, jer nisu postojali uslovi da se tako nešto... Srbija je bila spremna za tu priču tek ovih godina, nažalost. Kao i svaki put smo odocneli da donesemo... Jeste, zato sada to ne smemo da uradimo. Da li je ubistvo Zorana Đinđića, pored domaće političke podjele, imalo i međunarodnu političku posadu? Mi nismo pusto ostrvo. Iako to na prvi pogled tako izgleda. Nas je neko napravio izolovanom zemljom izvan svakog poretka. Da bi onda bili ono što je, na primjer, Ukrajina u ovom trenutku. Tačka preko koje se lome neki veliki interesi, a da ne zabole one
koji za tih interesa stoje. Sigurno da je bilo puno onog što prevazilazi same okvire Srbije. Da niko od naših tradicionalnih prijatelja, pod navodnicima, nije blagonaklono gledao jednog dinamičnog premijera koji rešava sve probleme, koji je praktičan, koji ima svoje ja i pred Putinom, i pred Šrederom, i pred Širakom, i pred Blairom, koji za manje od 10 meseci dva puta sretne američkog predsednika i iz tih razgovora izađe kao predsednik vlade kojoj Amerika garantuje će biti otpisane 2/3 dugova Pariskog i Londonskog kluba. Iako ona nije suverena ni u jednom ni u drugom. Ona je samo jedan od kreditora, a svako ima pravo veta. Pa kad Rusi ulože pravo veta u vreme pobune ISO, onda dobije odgovor Amerikanac u ime svih drugih. Vi radite šta god hoćete, mi dugove otpisujemo. Da li je to paradoks? Da li je to nešto neverovatno? Zoran Đinđić izlazi iz kabineta američkog predsjednika Georgea Busha, koga je potpuno šarmirao, koga je ubedio da Srbiji otpiše dugove, i zove ga njegov kum, Dragoljub Marković, koji mu kaže: kume, ovo je sve propalo, posađali su se čume, Dušan Spasojević i Leki. To je sramota za Srbiju. Ja ne znam za taj razgovor. Ja znam da sam sa Zoranom razgovarao kad je završio taj sastanak i da mi je rekao da ne može da veruje da smo mi između takve dve krajnosti. Između otvorene podrške čitavog sveta. Zapravo, pobuna i crveni biretki počinje kad on izlazi iz kancelarije Georgea Busha, koji prvi put rešava sve srpske probleme. I koji kaže: pomoći ću. Pa da li je to čedo normalno? Naravno da to nije normalno. Pa je li neko posle toga, od svih tih naših lidera koji ne vide dalje od svog nosa, a misle da je sva pamet zemlje u njihovoj glavi, jer neko video američkog predsjednika, a da to nije onako negde usput na pokretnim stepenicama u Ujedinjenim nacijama ili na nekom molitvenom doručku gde Obama i ne zna sa kim se fotografiše? Je li neko razgovarao? Je li primljen neko? Je li stajala srpska zastava u Beloj kući? Nikad. Šta bi u ozbiljnoj zemlji uradili tom času sa nekakvim Čumetom, Legijima, Spasojevićima, Šilerovom? To bi letelo u vazduh u roku od jednog minuta. Ali mi nismo tada bili država i nismo danas. Jadna je zemlja u kojoj su istorijske ličnosti Legija, Čume, pa nisu one nikakve, i Dušan Spasojević. Nisu to nikakve istorijske ličnosti, one jesu deo nekih istorijskih događaja, ali nisu problem bili oni. Uopšte nisu oni problem. Problem su ljudi koji su iza njih stajali. To je problem. Mi to nikad nismo saznali. Ko su ti ljudi? Pa saznali smo, kako ne. Pa ko im je pružio podršku u tom trenutku? Otvoreno. Po tome smo pričali u ovoj emisiji. Ko ih brani danas na sudovima? Pa postoji neki elementarni red. Da kažeš: e, čoveče, stvarno neću. Ja sam krv pio tom Zoranu dok je bio živ, ali ne pada mi na pamet da ti budem advokat, pa ti si ga ubio. Nađi nekog drugog. Ne. Oni u tome uživaju. To je baš završni udarac. Tačno. Oni u tome uživaju. A onda mi dođemo tamo da svedočimo. A onda oni misle da nas smrt svare. Jesi se kupao u bazenu? Jesi ga vadio iz zatvora? Jer ti kupio sat? Jel se znate iz detinjstva? Jel ste braća rođena? Jer si ovo, jer si ono, jer si ovako, tako. I mi to gutamo da bi mogli da odgovorimo sudu. Da li si se kupao u Šilerovi, šta ti kažeš? A ja odgovorim: gospodine sudija, nikada nisam bio u Šilerovoj dalje od garaže o kojoj sam u svom svedočenju govorio. U bazenu se kupao. A s obzirom na činjenicu da je ovo treći sudski postupak u kojem ja svedočim pred ovim sudom, odgovarajući na isto pitanje advokata
ubice Zorana Đinđića i podstrekača na pobunu Gradimira Nalića, onda počinjem da sumnjam da zapravo on žali što se sam tamo nije kupao. A onda me sudija zamoli da... Možda se i kupao, da si ti ubuđao. Ja ne znam, ali ne izgleda mi... Ali na sednici vlade, posle Zoranove smrti, tebe je Nebojša Čović optužio da se kupao u Šebaru. Ne. I došao je do tuče gde je morao da vas razvađa Zoran Živković. Ne, nije tačno. Nije daleko toga, ja nikad to sebi ne bi dozvolio. Niti je Nebojša Čović bilo šta rekao, on je uvek ćutao. Od te komemoracije u Skupštini grada, koji se završao tako što sam je otišao u kola, sve u kola je otišao do kabineta njegovog u vladi. On je sedao, bile su spuštene roletne. I kada sam ušao, pitao me da li ćemo ga uhapsiti. Ja sam krenuo izašao napolje, on se nije pojavio naredne tri nedelje. Rekao da je bolestan. A onda je počeo da spletkari po novinama zajedno sa Koštunicom. I ja sam mu na sednici vlade, tu je bila cela vlada, u tome postoji stenografske beleške. Javio sam se za reč i rekao da vlada nije vlada dok u njoj sedi Čović. I da šta god da se desi, ja neću preći preko onog što ja znam i on zna da ja znam. A šta ti to znaš? Da znam koja je njegova uloga u 12. martu. I o tome sam govorio pred sudovima. I nisam ja sam i usamljen u svemu tome. To čak znaju i košarkaški treneri. Šta sam rekao da sam zapamtio od Miloševića? Da Srbija sve zna. Ali na te optužbe koje su sadržane i u istrazi koju je vodila komisija Žarka Koraća, Nebojša Čović optuživao tebe i Vladimira Popovića Bebu da ste vi krivci za ubistvo Zorana Đinđića, a vi ste optuživali njega da je on. Ja nisam nikada optužio Čovića na takav način. Ja nemam pravo na to. Ja sam uvek govorio o njegove odgovornosti, o okolnostima u kojima se on nalazio sad sa nekim drugim ljudima. O onome što je vrlo dobro poznata činjenica. Čović se branio kao i svako ko je sateran u ćošak. Klevetama i lažima. I evo mene, ovde sam u 2014. I eto njega. I još uvek se priča o tom 12. martu. I svakog 12. marta ja sam sa hiljadama ljudi u šetnji za Zorana, a on se trudi da toga dana ne bude u gradu. Da li je istina da vi niste smeli da vodite istrage u Sablji i da ni naši policajci nisu smeli da postave ni jedno pitanje, ni Zvezdanu Jovanoviću, ni ostalim osumnjičenima, dok to pitanje ne odobri engleski predstavnik u Beogradu, Moncton? Ma kakvi, to su potpune gluposti. To su potpune gluposti. Apsolutno ne, niti su oni tako nešto tražili. Pa naš istraga je, i to je ono što se graniči sa neverovatnim. U takvim okolnostima, uraditi tako kvalitetno uviđaj, isprovesti tako efikasnu istragu, da ni sva sila kojom je sve to osporavano, svih narednih godina, nije mogla ni za milimetar da pomeri taj dokazni postupak. Ne kažem da je neko imao nameru da nešto sakrije ili da podmetne, ali u tom haosu je sve bilo moguće. A ljudi koji su došli i to uradili, oni su to uradili savršeno. Svaki rikošet identifikovali, položaj, uviđaj, sve što je rađeno u istrazi, rađeno je tako da niko to posle nije mogao da ospori. Niko. Ni Koštunica, ni Stojković, ni Jočić, ni Bulatović, niko. Ti si učestvovao kao svedok na raznim osuđenjima i za atentat za ubistvo Zorana Đinđića, za pobunu. Imao si direktne duele i sa Legijom i sa Zvezdanom Jovanovićem. Tu je bilo teških reči. Nije bilo uopšte, nije bilo pretrano teških reči, osim ukoliko je za vas teška reč što ja ne želim da odgovaram na pitanja tih životinja i ubica. Ja tražim od suda da mi sud prevede
taj njihov životinski jezik. Zvezdan Jovanović je čak i neartikulisan, on ne može da, on neispravno, on nepotpuno i govori. A što se tiče Ulemeka, sad poslednji put ništa ni nije pitao. Šta su to oni vređali? To je bilo i u novinama. Ne, nije bilo nikakvog vređanja. To uglavnom što počitate u novinama, to su onako vrlo čudne interpretacije, tako da ljudi koji su bili tamo i ne znaju uopšte odakle novinarima sve to što objavljuju. Šta su te pitali Legija i Zvezdan Jovanović? Pa ne, Zvezdan Jovanović bulazni. On nije ništa... Šta ti je rekao? Oni takve pitanje postavili da mu svaki put su rekao izvinite, ali šta je tu pitanje? Na kraju je seo. A što se tiče Ulemeka, to je bilo na suđenju pre 9 godina. 2005. Ni on nije inteligentan za tu vrstu situacije u kojoj se nalazi. I onda on pokušava da bude veći pravnik od predsednika sudskog veća. Pa se onako poziva na neke zakone, citira neke članove, žali se na moje komentare o njima u postupku. Ko glasa danas za Čedu Jovanovića? Znaćemo 16. Mislim da više niko ne ide za mnom zato što sam ja Čedo ženime. Ne, nego idu zato što roniš, što osvajaš planinske vrhove, što... Moguće, ali to nisu teme naših razgovora. Teme, ja mislim da je to sve, to je deo mog života. I ja ne mogu od toga da bežim. I ne mislim od toga da bežim. Ja mislim da je stvarno besmisleno napadati me zbog toga. Praviti od nečeg što nije navodni problem. Ne postoji ni jedan resort i hotel sa 5 zvezdica na Karakorumu, Himalajima, Akonkagvi, spavaš u polarnoj vreći i šatoru i to je to. Vrlo malo jedeš jer ne možeš da nosiš teret. A nemaš vremena da se krećeš brzinom tradicionalnih ekspedicija koje onda prate neki nosači. Ja sam više vremena proveo na prokletijama, na Tari, u Drini i kanjonima, ovde po Srbiji. I prepešačio je uzduž i popreko toliko puta nego bilo gde u svetu. Koje si vrhove osvojio? Mnogi. A imam želju i ne znam kako ću to sve da stignem da tek na neke odem. Čekaj, hoćeš da osvojiš Mount Everest? Nisam siguran jer je to turizam. Mount Everest je turizam i ne znam da li znaš da sada svaki alpinista koji kreće na Mount Everest, iako to uvek prati doza rizika i moraš da budeš ipak u vrlo dobroj kondiciji, da je sad najnoviji propis da moraš da vratiš 8 kg smeća koje usput skupljaš dok se gore penješ. Ali voleo bih da se popnem na Nangu Parbat. To je divna planina na kojoj je prošle godine stradala ekspedicija koja je posle nas krenula u Pakistan i pokušala da ga osvoji. Alpinistički, tehnički je vrlo zahtevan vrh. Voleo bih da osvojim Wilsonov masiv. To je 5000 metara na južnom polu. Da tamo odnesem našu zastavu. Voleo bih da imam vremena da o tome pišem. Ali da nije Facebooka i tvoji fotografi mi ne bi ni znali da si ti bio tamo. Ja ih ne bi ni objavio. Ali ja imam sjajne prijatelje u toj grupi ljudi sa kojim najčešće putujem. Šta si sve doživio na tim putovanjima? Svašta. Nije to ništa ekstremno, ali je onako paradoksalno. Ja sam otišao u Pakistan polovinom marta prošle godine. To je bilo potpuno neplanirano. Imali smo neke uspone po Alpima te zime. Planirali da ponovo pokušamo da odemo na Kamčatku, jer je prethodne zime bio problem zbog izborne kampanje i svega onog što smo radili. Izbori su bili u maju, a Kamčatka se osvaja u aprilu. Tada je posebno lepa. Tada ti vulkani tamo stvaraju tu nadrealnu sliku. Večiti led i lava. I bili su sponzori koji su želeli to da finansiraju. National Geographic, Channel 4, Scott oprema, tako da smo se pripremili bili za tu ekspediciju, međutim zbog izbora smo to odložili i potpuno neočekivano, početkom marta prošle godine ja sam dobio mail od prijatelja u kojem piše sedi, pa me pozovi telefonom. Ja sam ga pozvao, to je Fred Badoa, Francuz, i on mi kaže nećeš verovati. Da sam dobio poziv pakistanske vlade
koja nam predlaže da budemo deo desetočlane ekspedicije koja će prvi put iz Pakistana pokušati da ode što više na K2 i da se odatle spusti na skijama i na bordu. Moramo da odgovorimo u roku 48 sati, kreće se 20. marta. Da ili ne? Da. Ja sam odleteo za Istanbul, iz Istanbula za Islamabad, stižem tamo u 5 ujutro, krećem ka aerodromskoj zgradi, svi me pozdravljaju, sad kako sam izašao, vojnici salutiraju, ja ne znam zaista o čemu se radi. Osvrćem se oko mene ko još tu ide, ali sad ona pokretna vrata se otvaraju i stoji naspram mene neki onako pravi Pakistanac. Brkovi, beretka, uniforma, tu su neki činovi, prilazi, rukuje se sa mnom i kaže, dobrodošli, vi ste posljednji koji stiže za ekspediciju, krećemo za sat vremena, molim vas samo da se obratimo novinarima. I ulazim u salu, tamo 30 kamera, sve svetske televizije, ovih mojih par drugara stoji, čeka mene, mi se tu pozivamo i kažem, šta je ovo? Oni kažu, ništa, moramo da držimo pres konferenciju, ovdje je načelnik generalštaba, posle toga krećemo, idemo na Konkordiju, to je plato 5000 metara i odatle se penjemo na K2. Jel znaju oni da si ti političar? Ne, nemaju, oni ne znaju u tom trenutku ništa o meni. Šta, neki anonimni planinar, šta si ti? Jeste, ja sam anonimni planinar i kad me pitaju kako se zovem, ja kažem Kraken. Jer deca me tako zovu. Mi smo podelili uloge iz Pirata sa Kariba. Pa sam ja Kraken, ono morsko čudovište. I jedna neverovatna i vrlo zanimljiva priča, kada sam se vraćao pre par godina u Čileu sa vulkana Tupungato i San Jose. Tupungato je najviši vulkan na svetu, 6900 metara, a San Jose je 6600. I to je neka dolina Maipú na samoj granici Argentine i Čilea. Potpuno nenaseljena. I mi smo tamo 4 dana išli ka tim vrhovima. Dok smo mogli da vozimo motorne sanke, išli smo motornim sankama. Od hrane vrlo malo, nekih aminokiselina i onih proteinskih onih bar tabli. Vraćajući se odatle, već na putu, pešačimo i zaustavlja se Toyota Tundra, nevjerovatno veliki džip. Ovde kod nas takvih Toyota nisam vidio, kao pola trolejbusa. I sada iz tog vozila izlazi čovjek i pita nas ko smo, odakle idemo, pošto smo se predstavili, naravno njemu je to sve bilo impresivno, i on nas trojicu ponudi da svratimo kod njega u njegovu lođu. Sedamo u ta kola, ubacujemo svoje rančeve. Kod nekog kontejnera, inače, koji za to služi, ostavili smo svu tu alpinističku opremu koja nam više ne treba i te sanke koje ne možemo dalje da vozimo. Dolazimo do njegove kuće. Izlazimo i prilazi, on poziva momka koji tu radi kao neko pomoćno osoblje, pošto je to neki veliki ranč zapravo. Ispostavilo se da je površina veća od Urugvaja. I on ga poziva i kaže njemu, George, dođi ovamo i pomozi momcima, oni će ovde ostati kod nas, prenoćit će, spremite neku večeru, tako neka neobična priča. I on mene pita kako se ja zovem. I ja mu kažem, sad već onako kako pričam, svima kažem, ma ja sam Kraken. A on kaže, odakle si? Ja kažem, iz Srbije. A on kaže, i sad on prebacuje se, kaže, iz Srbije? Brate, ja sam Basta sa Kosova. Mama, evo ga Kraken. Izlazi neka baka. Oni su polovinom 80-ih otišli, imali su neku rodbinu, krenuli su tako, Argentina, Čile, više nije, ne znam. Uglavnom sada ta žena je već ovako u poznim godinama i Bog zna kako srdačna i pita me šta je ima u Srbiji, šta se dešava. I posle izvesnog vremena, već onako kada se je otkravila, kaže mi, a mora da je čudna ta zemlja kad se ljudi sada zovu tako kao što se ti zoveš. A ne znaju oni za Čedu Jovanovića? Ma ne, nemaju pojma kakve to. Ja sam sreo naše ljude. U dolini Maipú, na granici Čile i Argentine. A jesi sreo negde na vrhovima planina koji su pobegli u bestraga od ove srpske nesreće koja traje decenije? Ne, sreo sam u Argentini na lokalnom aerodromu u Buenos Airesu. Sreo sam čoveka koji je svojevremeno radio za državnu bezbednost i on je snimao naše boravke u onom čuvenom restoranu Verdi, u kojem misli da si ponekad i ti sa nama bio, a Zoran i ja smo redovno sa Ružicom tu dolazili. Čak zna i koji je naš sto. I on mi rekao, slušaj,
ono, život je stvarno toliko lud. Inače, on živi u nekoj komuni kraj Buenos Airesa i tada je bio opčinjen onim smakom sveta. A za neke Nemce je održavao pećinu u Peru, u koju su Nemci uložili puno novca i planirali su tamo da se presele u novembru da bi preživjeli smak sveta onako krajem decembra. Kaže, život je stvarno neverovatan. Moram sada da ti kažem ko sam ja i šta sam radio dok sam bio u Srbiji. Samo ljudi koji tebe ne poznaju su iznenađeni s tim tvojim avanturama po planinama, po kanjonima, po vulkanima. Ti si zapravo jedini komandos koji učestvuje u ovoj predizbornoj kampanji. Biće Putin ljut. Nije to baš tako. Ja sam kao tinejdžer, kao i svako drugi, otišao u vojsku. Pošto je 71. godište, bilo je normalno da se ide po završetku gimnazije, srednje škole, to je septembar 90. A sve drugo je neki čudni sticaj okolnosti. E onda je neko iz šale po kravama sprejom pisao razne poruke. Sitno, HDZ, Sloba, SPS, već sve ono, SDS, sve ono što je tada bio deo tog našeg života na neki novi način. I na šta će ličiti ako svi ti ljudi prolaze pored krava sa tim porukama? I mi smo dobili zadatak da na poluostrovu koje je takvo da ga vidite na svakoj karti Jugoslavije koliko je, da jurimo te krave i da ih teramo u neke torove, da slučajno narod ne bi video šta na kravama piše. To je moje prvo životno iskustvo u vojci, a sve posle toga je neki... Ti si završio obuku za komandose. To je... Ja sam ronio... Ti si marinac zapravo. Ja sam ronio pre vojske, to je bila jedinica pomorskih diverzanata, u to vreme najelitnija jedinica naše vojske. Ja se sećam da smo shvatili da je rat, tako što nas je tu okupio neki kapetan bojnog broda i rekao, mornari, tenk nema rikverc. Što valjda značilo, kad mi sad kad krenemo, idemo do Atlantskog okeana. A pritom je izgledao toliko neverljivo da nikog nije iznenadilo to što je narednog dana dezertirao. Sa mnom u Novom Sadu, kada smo stigli u posljednju prekomandu u divizijon ratne rečne mornarice ovde u Novom Sadu na limanu, sa mnom je pored mene spavao na krevetu dečko iz Zagreba, zvali smo ga Zagi, nije više bilo ni jednog Slovenca oficira, ni jednog Hrvata, oni su imali pravo da kažu da ne žele da služe u JNA i da odu kući. Ali to pravo nije važilo za vojnike. Divulje su uvala i nekada je to je bio kumbor pre kumbora. I moj položaj je bio neka rupa u pesku i šljunku i jedan džak ispred mene. Ja sam uzeo svoju opremu kada mi je određen položaj, zajedno sa dečkom iz Šibenika, Šupe se preziva, i krenuo tamo, a onda me zaustavio. Stariji vodnik, što znači čovjek tada imao 50 godina, Srbin iz Prijedora, u Republici Srpskoj, danas tadašnjoj Bosni. I on mi je rekao, dođi, moram nešto da ti kažem. A ti posle reci svoje pari. Šoder ide u temelje. Šta to znači? Koja je to šifra? Pa to je kao kad mi je Dušan Mihajlović rekao, dok sam bio kod Miloševića u kući, poslao mi neku ceduljicu preko policije koja je bila oko kući. Na ceduljici piše, voda teče, sinko, voda teče niz brdo. Sad ja mislim, kakve su ovo šifre, šta je sad ovo, voda teče iz brda, ne mogu to uopšte da shvatim, a onda ga pitam, pošto se sve završilo, šta ti je ono bilo, a on kaže, pa jel ne znaš? Ja kaže, ne znam. Pa tako su nekad naši stari govorili, bit će što biti mora. Voda uvek ide iz brda, nemoj da, ne možeš ti tu ništa da uradiš. A on mi kaže, šoder ide u temelje. Budi pametan, pa čuvaj svoj život. Šta ćeš ti na plaži, u rupi, a na 100 metara od nas su one vikendice i one kuće koje se inače prave da bi se izdavale turistima, gde se nalaze sad isto tako neki nesrećnici kao i mi, i oni da bi preživjeli moraju da pobiju nas, a mi da bi preživjeli moramo da pobijemo njih. Kaže, skloni se odatle, šoder ide u temelje. I oni narednog dana isto ostao na firulama u svom stanu u Splitu i dan danas tamo živi. Prošle godine sam ga video. A zahvaljujući između ostalog i njemu, ja mislim da u velikoj meri mi danas razgovaramo.
jer je sačuvao nas od 18 godina, sačuvao nas je od tih ludaka koji nisu ni znali gde su divulje, niti ih je interesovalo ko smo mi, nego su izdavali neke idiotske naredbe koje njih nisu obavezivale, a naše živote su praktično njima bili najmanja cena. Koja je tvoja uloga u operaciji Vukovar? Ja sam bio kao i svi drugi u Novom Sadu. To se desilo. Mi smo čuvali most sa ove strane preko puta Ilok. A šta si ronio kod Gradiške? Nas su pozvali da ronimo pošto je srušen most. Da vidimo da li ima još nekog eksploziva, jer su oni nameravali nekako sada da rekonstruišu te ploče koje su gore srušene, a to su isto tako rušili neki amateri, neki priučeni mineri, ko je o tome razmišljao u svom životu, pa je onda detonacija otišla ne u ploču, nego u neki hotel preko puta tamo reke, pa srušila sve. A onda su nas pozvali da mi vidimo da li još nešto ima tu oko mosta. A zašto nikad nisi pričao o svojoj ratnoj odiseji, a proglašavali su te za anti-Srbina, a ti si jedini među političarima koji se pa nije to bio, borio da za srpski narod u ratu. Pa znate šta, nije to... Svi su paradirali. Prvo, nije bio to moj izbor, meni se to desilo. Drugo, ja ne mogu da kažem da sam se borio za srpski narod, jer ja sam bio dečko iz Beograda kome se sve to desilo, i koji zaista u tom trenutku ja nisam pravio nikakvu razliku, kao ni danas. Imali smo jedan incident u Bijeljini, kada smo došli onako posle ko zna koliko dana po tim bestragijama, krenuli smo za Srbiju i onda nas je kod Bijeljine smo stali kraj neke kafane, nešto da uzmemo da jedemo. I bio je dogovor da samo oficir izađe iz kamiona, da ode da uzme ono što može da se pokupi, ponese i da nam to donese do prikolice, pa da nastavimo mi dalje. Mi smo sedeli u prikolici. Onda se tu pojavila tako neka junačka, kao ovi što su otišli sad na Krim, ovi četnički pokret, oni su otišli na Krim, njih petorica, da brane Rusiju. I onaj kaže, video sam taj video, kaže, moja porodica 300 godina slavi slavu Aleksandra Nevskog. A tako izgleda da ne zna gde je rođen. E, otprilike, takvi su se pojavili u tom trenutku i onda... Šta su vas napali? Šta? Ne, oni su napali ovog oficira, zbog petokrake. Napali su njega i mi to u prvom trenutku nismo ni znali jer se to desilo unutra u toj kafančini. I onda naravno, već kao i u svakoj kafanskoj tuči, u jednom trenutku ta rulja je njega izbacila napolje i nastavila da ga gazi. Pa su onda svi reagovali, svi smo zajedno izašli i to je bilo... Eto, moje prvo iskustvo, tad sam prvi put video tu vrstu ljudi. Jeste prebili te četnike? Ne, daleko, daleko toga, nije bilo nikakve tuče, ali smo momentalno sve to prekinuli i to je moj prvi susret sa takvom vrstom ljudi. Sa tim svetom za koji ja nisam znao da uopšte postoji. Te brdurine, one nisu mogle da budu od juče. Ko zna koliko godina su se oni spremali za te svoje uloge. Zato je važno biti pažljiv prema ovoj našoj zemlji, što još uvek mi koji imamo ambiciju da je vodimo, svoju zemlju dovoljno ne poznajemo. Ja nisam znao da tako nešto postoji, a mislim da, siguran sam da to nisi znao ni ti kao ni mnogi drugi ljudi. Ne, vidio sam ja te ljude u partizanskim filmovima. Aha, tamo. Da. Pa ti su u partizanskim filmovima nekako, Orson Welles mi je izgledao mnogo, mnogo prihvatljivije nego ovi koje sam sreo tada u Bijeljini. Čedo, kako si reagovao na tvoju satanizaciju na naslovnim stranama? Čeda letuje na Mikonosu, najskuplje, plaćaš noć 5-6.000 evra, tamo roniš sa svetskim jet setom, onda sledećeg dana objave da je Mikonos centar gej populacije, pa onda da si gej ikona. Ne mogu da kažem da se zabavljam. Ali prvo, više tome zaista ne poklanjam nikakvu pažnju. Znači, to sada već prežvakavanja kojih je bilo toliko puno do sada. Nekad razmišljam o deci. A zašto imaš ti toliko obezbeđenje? Jače je tvoje obezbeđenje nego i Vučićevo i Dačićevo. Jesi ti u većoj opasnosti nego? Ili oni tebe su praktično zarobili? Mislim da postoji jedan
jedan čudan splet različitih interesa koji od mene pravi idealnu metu za svakoga ko želi da užasno iskomplikuje život u Srbiji. Nije više važno ko, ali pre nekoliko godina, i to ne tako puno, mi smo bili na sekundu od jedne takve situacije. Gde? Ovde u Beogradu, na 25. maju. Šta se desilo? Nije se desilo ništa, ali je bilo vrlo, vrlo ozbiljno i to je policija u posljednjem trenutku sprečila. A ono što stoji iza toga je zapravo jedna užasna intriga. Cilj svega toga je bio da, pošto se meni desi ono što mi se na sreću nije desilo, za tako nešto optuže Tadića i Đukanovića. Jer su, navodno, oni znali šta će meni da se desi, pa nisu ništa preduzeli. Niti su oni znali šta će meni da se desi, niti bi digli ruke, znači u sve kritike Tadića, niti bi dozvolili da se to desi da su znali. Ali je sve bilo postavljeno tako da sutra čitava Srbija u predsedniku svoje zemlje vidi nekoga koji je saučesnik u nečoj likvidaciji, a da usput za tako nešto optuže i kompromituju ljude koji sa tim nemaju nikakve veze i baš naprotiv, kada su se prijateljski i zaštitnički uvek odnosili prema meni. I to nema nikakve veze sa prilikama u Srbiji i sa prilikama u Crnoj Gori. Ko je htio da te uvijek vidi? To ima mnogo dublju pozadinu i vezivalo se za destabilizaciju u istom trenutku i Hrvatske i Crne Gore i Srbije. Kome se ti toliko zamerio da ti je život još uvek ugrožen? Ja nisam nikom učinio ništa loše. A si napisao knjigu da si čistog obraza, iako su ti ruke prljave. To je Rade Konstantinović razumeo. To je deo opet mog karaktera. To je Sartrova rečenica. Nisu meni ruke prljave od lopovluka, nego od posla. Nisam ja nikoga prevario. Ja sam svojoj stranci tada 2003. godine rekao da mi je savjet čista, da su mi ruke prljave. Zato što sam radio u najprljavijoj zemlji toga vremena.